čekamo do kraja mjeseca, onda uspemo da vaspitavamo decu, onda uspemo da brinemo o starima, da pomognemo nekome i onda neko kaže, šta ti je s kosom? A kakve su ti to obrve? Zato što u Srbiji vlada fetiš lepote. Toga ima i u svetu, nismo mi to izmislili, to je kod nas došlo. Nije došlo, kad je svet i veka lepa žena je lepa žena. I onda imamo dve opcije. Jedna je da upalimo televizor i da pljujemo po pevačicama, po glumicama, po, iako izgledamo milijon puta lošije od njih, posebno po mladima, to je divota, to su prostakuše, to su da. Ili da im se divimo i tako se trudimo da ne vidimo sebe. Sva ta pobeda žena nad životom i mora da nosi jednu krunu, a to je da ne sme da bude debela, da ne sme da bude ružna, iako mi nije jasno šta danas znači ružan, ali o tome ćemo danas da pričamo, a šta znači lep, i koliko za to nemamo vremena, nemamo para i ajde priznamo sebi, nemamo baš mnogo ni snage. Odradite ne znam ja šta, završite smenu u pekari, idete na drugu, na treću i onda pogledate i pomislite, Bože, na što ličim, jel nam je to stvarno bitno. Sa nama je Sandra Rešić, pevačica. Dobar dan, Sandra. Dobar dan. Mnogo si lepa. Ja, hvala ti. Mnogo si lepa i kogod, ja ću to da kažem svima koji su mladi, čisti, uredni, doterani i reći ću svima. Ne postoje tipovi lepota, neko jeste ili nije lep, nekome to dolazi iznutra, neko to ima iz polja. Miki Panjković, dobar dan, Miki. Dobar dan. Jesam ljuta? Ne, divna si. Ti si u stvari divna kad si ljuta. To je mnogo lepo, to je retko. To je najgore što možda kažeš ljute žene. To je ono kao detetu kad kažeš da si ružan kad plačeš. Ali ne, vidi, to je pouka, to je dobro. Dobro. Milivoje Čolić, čovjek bez dlake na jeziku. Uskoro i bez dlake na glavi. Od prilike. Dakle, sram te bilo. Dakle, fotografije, volila bi da nađem tvoje fotografije kad si bio u pubertetu i nisi znao gde je levo, gde je desno. Reći ću ti, ne moraš da tražiš fotografije. Moraš da mi daš. Da ja budem onakva kakav si ti prema najvećim zvezdama i onim opasnim i okačeš njihovu fotografiju pa kad ga sročiš. Da. To ide do dubine, čovek, starac i more. Pa onda ispliva do jezika koji je najmoderniji i koji ja ne razumem, pa onda moram da pitam mlađe šta sad ovo znači. Pa onda pomenem Kjerkegora, ali tako? Pa onda, znači ne, to su citati, to su pesama, to poezije. Dakle... A što te zanimaju moje slike iz puberteta? Pa da vidim kako je to kada neko pokaže, znaš ono od ranije, ja sam recimo bila u dark fazonu, pa sam onda izgledala kao neka sicilijanska udovica. Svi smo prošli taj period traženja samog sebe. Gde si ti zaluto? U pubertetu ili nakon toga? Da. To moraš da pitaš jednu moju jako, jako blisku prijateljicu koja čuva sve te slike i ona me ponekad iznenadi. Je li ti to u telefonu? Nije. Mislila sam da imam nešto, te ucenjujem. To je u kompjuteru. To ako ona bude rešila da... Hoće da mi da, hoće da bude iskren. Ni na šta nisam ličio, ako hoćeš iskren. Pošto smo svi ličili na nešto. Dobro, ali ja sam bio jako mršav. Užasno, užasno mršav. Ja sam zapravo i tako krenuo u teretanu, ako sad već komentarišeš neke druge moje fotografije koje možeš da vidiš, ja sam krenuo u teretanu iz puke potrebe da se ugojim, jer je to više bilo nenormalno koliko sam ja bio mršav. I tako sam se nešto uz teretanu našao. A ovo sve ostalo što si spomenula je stvar stala, to nema veze mnogo, ni sa pubertetom, ni sa lepotom, ni sa ružnoćom. Ma svi tu šaramo, pravimo gluposti, posebno kad imamo 20 i nešto godine, pa ne znamo da li da se oblačimo kao klinke ili kao zrele žene, ne možda, ne znaš, nisam 30. Tanja Božić je ozbiljan psihoterapeut, sad Tanja ja treba da pričamo kako to nije bitno, kako je to samopouzdanje, ono što ostaviš za sobom, deca, trag, uticaj na tuđe živote, a u realnosti Tanja i ja preko Vibera šibamo dijete. Joj, si probala ovo, joj si probala ono. Ne, Tanja šiba Jovani dijetu, iako Jovana to nije tražila. Ne, Jovana jede i dalje. Jovana i dalje jede. Ja samo čujem kako i koliko se ti trudiš i ja samo kažem, ja ne mogu. Tanja, ja ne mogu. Ja ću sad kad budu deca otputovala, ja ću nešto da probam, ali tebi svaka čast, ali ja ovo ne mogu. O tome ćemo pričati i o ženama u Londonu koje su poznate po tome da nisu... Poznate po tome da su naše žene lepše. Sad sam blaga, malo me pušta bes. I onda počinjemo emisiju kako u gradu, kako u selu završiti sve što se od vas očekuje najstrašnije i onda ti na kraju dana kažu šta ti je sa kosom. Reklame.
I počinje emisija Posle ručka, zvanično posle reklama. Sandra, kakva si kad si besna? Baš sad malo pre o tome pričale. Pa zato ti pitam, ljudi ne znaju šta se priča za vreme reklama. Zapravo sam, došli smo do toga da sam besna kad sam nemoćna. I jako sam, ne znam, volim da se zatvorim, nisam ljubitelj nekog kog ispoljava agresiju. Šta radiš zatvorena na koga urlaš ženska glava? Na sam sebe, na televizor, na daljinski, na mobilni telefon, na tako neke stvari. Ali, opasno. A pri drugima? Da, psujem. I to, od kad sam počela se bavim estradom, jako psujem. To je nevjerovatno. Ranije uopšte nisam psovala, zaista nisam psovala. Kažu da je to za štitnu žlezdu, to živit ćeš 100 godina. Ali sada sve po spisku. Jasno. Miki kaže, besna žena zna da bude lepa. Miki, znaš kako je to super? Za šta, za Boga? Slušaj, ti znaš recimo da postoje neki fotoshootizi koji se rade tako što traže od prosto modela da izazove određeni bes, da bi proizveli određenu reakciju koja jako dobro nosi taj eksponat. Ja sam recimo radio sa bezbroj fotografa koji ili traže sreću, ili traže bes, ili traže neku ekstremnu emociju na kojoj bi se eventualno zakačila dobra fotografija. Dakle, ta vrsta. Tako da žene mogu da budu toliko seksi kad su ljute da nemam ništa protiv, stvarno. Kako izazovu bes kod te nesreće, nema nekinke? Pa ne znam, ne znam. To je fotograf pravi, u stvari. Jasno. Mili, dakle, šta je ružna žena? Nema ružnih žena, ima samo lenjih žena. Lenjih? Slažem se, da. Ko su lenje žene? Pa te što dozvole sebi da uveče dobiju pitanje šta ti je s kosom. Pa ja ću, pa sad si go, pa sad, pa nemoj mi li sad, pa nemoj mi li to sada mi radiš, vidiš da sam ne radim. Znači, generalno nema ružnih ljudi, ne samo ružnih žena, im postoje samo lenji ljudi. Kako lenji, crni čoveče? Jel ti znaš šta je u trafici? Znači, ljudi menjaju posao. U trafici uveli im fiskal. Nisu stigli nedeljnici. Mnogo, pazi, daješ mnogo ekstremne primere sad. Nije to ekstremno. Kunem ti se, pekara je ekstremna, rudnik je ekstremni. Žene koje rade, koje čiste odelenje urgentnog centra su ekstrem. Ovo nije ekstrem, ovo je naša realnost. Imaš, znaš ti kakve su te žene? To je elokventno, to je inteligentno, to je na sve strane, sve što sam nabrojala. I onda dođe kući i čeka je tvoja fleka, nebitno sina, muža, brata, znači tvoja fleka, tvoj veš, ne ume da uključi mašinu, nema veze. Nema veze, ne ume, ne ume, nema veze. Ako ume, ne zna da skuva. Ako ne zna da skuva, ne ume da ne seti se da opere zavese. Završiš sve to. Ma šta bre dobro, stani. Ponovit ću ti još jednom, nema ružnih ljudi i ružnih žena, postoje samo lenji ljudi i lenje žene. I onda sačeka tih svojih, ono, prošao je dan, prošao je, mogu da legnem. I onda je samo važno šta su je prioriteti, odnosno šta su nam prioriteti. I onda će da navija papilotne, jel? I onda će da vidi da li će da kuva za sutra, da li će da gleda reality program, da li će da pročita knjigu, da li će da opere kosu, jer sve je to moda. Ali to se krade od sna. I sve je to... To vreme se krade od sna. Pa dobro, ali to vreme isto, rekao bih da hrani dušu, hrani telo i bolje možda pred san i pročitati sat vremena, pred san pročitati neki magazin, pročitati neku knjigu, saznati nešto novo. Mislim da se to i tekako oslikava. Mislim da se to svakako oslikava i na duh i na telo. Tako je. Mislim da to nije luksus. Tanja, na čistom. A lepa je, šta je lepa žena, srećna žena. Ko je srećan bilo čime, on je lep. A ovo što je rekao... Znaš ti kako bi osjećao, Tanja, izađeš na ulicu i sad i desi se da ti je čista kosa, da si obukla možda nešto što je novo. Ne mora bude novo, dala ti drugarica, malo joj je. Zadovoljno sobom i sretneš nekoga iz bivše komšiluka, nebitno, i ti onako staneš i prvo kažeš, pa gde si? A ona tebi kaže, evo sad pakujem se nešto, gde ćeš na letovanje? I ti si odjednom ružna. Jedan deo. Ja sam živjela u Beogradu 28 godina i otišla u London. I tad sam imala 59 kilograma i hvatala se za nešto što nije bilo nalik salu. Smatrala da nisam perfektna. Mi Srbi težimo perfekcionizmu. To je u životu nepotrebno i to apsolutno nije zdravo. Ja sam na bazenu 25. maja zadnja tri dana
u najbednijem kostimu, moj kostim ne prelazi 800 dinara, u radnji primer ga kupim za 3 funte. Vrlo često, pošto noću pišem naučne radove, siđem do mog disa da kupim cigare u jedan noću u spavačici, već su je navikli, pa kažu komšinica, kad me vide obučenu ili nešto sređeno, ako negdje izlazim... Gde si pošla? Gde si pošla? Ono što je... Ono što mi u Beogradu, a sedim pored ovakvog gospodina, mnogo smo napeti time da to bude uklopljeno. Ja sam namerno uklopila sivo sa crnim. Prosto opterećujemo se glupostima. Reci mi u Londonu, žene. Apsolutno, svi ste putovali bilo koji evropski grad i svetski grad, ne znam ni jednu da ima iste boje torbu i cipele, opuštene, da li 3 broja veće, da li pomalo nešto. Da, ali opet ne možemo da kažemo da su opuštene. London je ipak izrodio street style kao jedan totalno modni... Ma opuštene su žene od 40 godina. Ne, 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 izvini, molim te, London je izrodio street style kao modu, kao jedan... kao jednu komunikaciju sa ljudima. Pa to je upravo to što kaže Tanja, to je to nešto neuklopljeno. Jako teško. Ali je jako teško uklopiti i jako je važno kako se to nosi i sada sigurno da znaš. Ti si bila u Londonu, vi svi znate, žene u Londonu i tekako nose sandale sa otvorenim prstima i bunde i nigde ne možete videti modu kao u Londonu zapravo, tu neku, tako da ne bih ja rekao da su oni... Recimo, ti ipak tamo živiš. Ja živim 18 godina. Evo ovako, mi, ko radi u bolnici, mi nemamo bele mantile. Mi svi nosimo, ja to zovem crni gavrani, crne teget i brown pantaloni sa koje i zakopčanjena košulja. Pa radite u banci. Kada se desi u bolnicama psihijatrija ili bilo koji drugi lekar? E sada, mi kada bude rasprode u Marks & Spenceru, a imali smo ga ovde, Marks & Spencer u Delti, koji je duplo skuplji nego u Londonu, te obratite se da vam nosim upola cene. Naime, kada se desi Jovana rasprodaja, ja sako i pantalone od lepog materijala, onako klasično, biznis nije casual, to košta nekih 60-70 evra celo to koje mi nosimo godinu dana. Verujte mi, kada se desi rasprodaja... U odnosu na prosječnu plaku koja je kolika? To je, sako i odelo je 65-70 funti na prosječnu platu koja je 1800 funti. I onda, ako ja saznam prva da rasprodaja, ću doći na posao reći i Jovani i svima imamo rasprodaju, mi smo svi u identičnim odelima i sa kojima. I to vas ne brine, ne smeta vam? Apsolutno ne, jer nam nije bitno. Takođe, ovi kostimi, Engleska nema, mi nemamo klima uređaja jer nemamo vruću klimu, a nemamo ni otvoren bazen. Znači, mi kupimo kupaći kostim da ga nosimo 2 nedelje ko ima para da ode na more. I to se kupuje u toj radnji primark, to je kao pijaca, jel? Gde za 5 funti, što je 700 dinara, imate fenomenalan kostim. Sa platom od 1800. I ja kupim, tako je. U Meksiku, kad sam bila na moru, na platu je najskuplji odmor, nas 5 žena imalo identičan kostim i onda smo se smejale. Neopterećeno. Neopterećeno, pri čemu ja zaista ću taj kostim posle 2 nedelje baciti, a neću kupiti kao ovde, gledam na bazenu 25. maj, devojke, ne znam kolike mi plata, nose list sa kostime, one koji su ne znam koliko, 100-150 evra, i gledaju, ja nikad ne bih kupila 100 evra kostim, jer šta će... Mislim, evo, moja ove cipa, ja mogu da kažem... A na što bi potrošila novac, na primjer? Mi kako ko? Evo ti konkretno. Knjige, ja konkretno, knjige su mnogo skupe da valjaju. Skupe, ja? Jesu. Eto, posebno stručne knjige su... Bastarina sad, celo mitologije, 300 dinara. Pre bi ljudi tamo troše puno na hranu, vole da izlaze na večere i na going out, i troše na izlete. Ipak ja ako sednem u kola, odem do Novog Sada i ručam, nije mnogo skupo. Oni vole te izlete jer žive vikendom. Tako da putovanje, ljudi koji izlaze po klubovima, to košta. Inače, garderoba je najmanje bitna, jer to je, evo da se ne mešam, statement. Na poslu sam ja formalna, ja zaista pozdravljam moju mamu koja kaže, molim te kad ideš na pijacu, a u centru grada živim, sine, obuci se, sramotiš nam porodicu. To i meni kaže. Pa nisam gola, ja mislim, što i mogu i gola proći. Pogledaj se, zar ćeš tako? Jeste. Pa dobro, vidite, moramo da konstatujemo da sada... Šta je moda? Moda daje odgovore na pitanja koje je godišnje doba. A šta je stil? Stil daje odgovore na pitanja koje društvenoj prilici prisustvuješ. Znači, ti kada spojiš ta dva odgovora na ta dva pitanja, ti možeš nekoga da nazoveš osobom od stila. Ne kažu džabe, naši stari, sredio se ko za crkvu.
Mili, ja išao negde ko za vrbicu. Kada, ili ko za vrbicu, znači, ja jesam za to, ja jesam negde i formalista, jer smatram da bez forme nema i suštine. To je lična stvar. Svaka suština... Čekaj, moram Miliju da kažem dok smo još... Dok mu još Stefan. Dok mu još Stefan sa Mili. Da održimo to. Mili. Još uvijek smo na Mili. Jesmo. Nema razloga da ne bude. Ne, ne, za kuda ovo odimo traje dva sata. Nema razloga da ne bude. Mili, polako. Reci mi, neko sa platom od 300 evra, čuli smo ženu. Nije važno imati, važno je znati. Odmah ću ti odgovoriti. To jest. Sandra, pomozi. Odmah ću ti odgovoriti. Veri se, ja apsolutno... Nije važno imati, važno je znati. Da, da, bravo. Sa 300 evra? Jer si lepo na početku dala najavu šta su tebi lepi mladi ljudi, čisti, okupani, opeglani, bez fleka, bez ovoga, bez onoga. Znači, ne treba... Ja čak i fleku prašnem kad je opravno. Ne treba ti mnogo da bi... Samo je važno da znaš. Jedan muškarac mora da ima belu košulju, crnu košulju, svetlo-plavu košulju, mora da ima farmerke pristojne koje pritom nikada ne pegla, samo ih pere, džinse ne pegla, mora da ima jedno crno odelo, jedno crno odelo, i za vezanje i za sahrane. Na to jedno odelo se kaleme... To je ono matursko, pa se guraš. Na to jedno odelo se kaleme dve košulje i četiri kravate. I ti si uvek obučen vrhunski, da ne može niko da ti gleda da li ti imaš ili nemaš. Viri palac iz cipele, dobro. Ili nosiš to na patike, jer ono, ko za Boga, sad zbog jedne svadbe kupujem nove cipele. Dobro kulio delo na patike sad. Ne, na rasprodajima, stvarno si ti jeftino obučeš, veruj mi. Ti imaš za 1000 nešto dinara cipele na rasprodaj, patike, patiko cipele. Ti imaš majice za 400 do 600 dinara. Ti imaš... 360, ja juče našla mora nešto. Znači, stvarno, vidi, ja kad sam bio klinac 80-ih godina, ranih 80-ih godina, to je, ti to prvo nisi imao opšte da kupiš ovde, nekako to je moralo da ide iz Trste ili iz Amerike od negde. To je bilo jako teško doći dotle. Danas je to ne, ja svu moju decu obučam za 100 evra, svu decu obučam. Znači, to je neverovatno, verujem, odvedem ih, čerka se protivi tim rasprodama, jer kao navodno to je fuj, to je nije, to je mainstream. Znaš kako zovu popuste? Sniženje, poniženje. Sniženje, kaže, kupila sam na poniženje. Poniženja su apsolutno sjajna i meni je to duhovito kad neko kaže poniženje. To je skroz okej. 10 majica ja kupim njima, bre, za 50 eura. Mislim, to je smešno. Znači, hoću ti kažem da ti ovde nikada jeftinije nije bilo da se obučeš. Stvarno. Ovde je možda hrana skupa. Možda je stvarno hrana skupa. Nije možda, nego je... Znaš, ovde je možda hrana skupa. Krompir skuplji od banana. Znaš, mislim, vidi, ja recimo moje... Studentkinje koje uče školu kod mene na akademiji, oni žive negde zajedno, jel? Pa njih tri plate stan 180 eura, to nije skupo. Ili 200 eura plate njih, tri stan na Vračaru da žive negde ili na Crvenom krstu ili negde. Pa to nije stvarno skupo, u Londonu to je neplativo, u Njujorku to je neplativo, na Manhattanu to je neplativo. To je bukvalno, znači ne veruješ u kojim rupama ljudi spavaju za bogatstvo na mesečnom nivou. Dakle, ovo je stvarno fenomenalno. Fenomen, ljudi koji nisu živjeli napolju, koji ne znaju o čemu ja pričam, boga mi, vrlo bi se zapitali da li bi oni mogli da pronađu sebe na taj, onako, poprično rigorozan jedan tempo koji pruža zapad, koji onako potpuno na slajs seče. Vrlo opasno. Znači, ovde, ljudi su već ovde naviknuti na ove ovdešnje uslove i prema tome, da ti budeš moderna, majica s nekim natpisom, divni zavrnut rukav, malo kapuljača, vidimo neka patika, skrolova neke farmirke, klinci. Ti koliko je godine imam, kakvi bre kapuljača? Pa ja govorim o klincima, ti si malo prorekla mlad, vidi, za tebe nikad jeftinije nije bilo da se obučeš. Za tebe nikad jeftinije stvarno. Ja se nadam moj muž ovo. Lako je biti modern, teško je imati stila. To je istina. Stav je problem. Tačno. Nije problem biti modern. A vidiš, ja mislim da je problem u tome što kada dođe sudnji dan, ajde da nazovemo to kad jel uđeš u klimaks pa dobiješ 20 kila ili sudnji dan, sudnji dan, kada shvatiš kada ideš... Ja sam ovaj klimaks. E, ajde pređemo na vesti malo. Malo smo zalutali sa valunzima i sa... Trebalo nam je ove vesti da bi se sabrali, vratili u realnost koliko toliko. U realiti. Pa mislim, pa realiti, sve je realiti. Skupština je realiti, sve je realiti. I onda se nešto drugo nazove realiti. Evo, kada... Ima dana kada smo ljuti, kada smo besni, kada smo... A moraš nekako među narod. Nisu oni dani kad zalupiš vrata i izdivljaš se pa prođe, ne može.
Ne moš, moraš da nekim da se nađeš, moraš da radiš, moraš da... Kako sama sebi izgledaš tada? Očajno. Mislim, tada svako sebi izgledačeno. Mislim, za trenutak bih se samo vratila na prethodan razgovor koji je otišao u nekom totalno drugom smeru. Uključi se, nekako. Šta ćemo, valungi, sudnji dan, šta ćemo? Ne, bih ja o sudnjem danu, naročito ne o tvom sudnjem danu, na koji ti misliš. Klimaks i to. Da, mislim, to je glupost bez veze. Mislim da složila bih se, naravno, sa svima da treba... Naravno, jedno je imati stila i drugo je imati para. A mislim da jednostavno negde od... Ja bar tako gledam. Ja sam ona neka posljednja najmlađa generacija koja je odrasla, odnosno odrastala uz ono, još uvijek pljeskavica od blata. Ono, i mama nas je oblačila na buvljaku i, ne znam, kod Kineze i tako ostalo. Tako da... Ništa ti ne fali. Apsolutno mi ništa ne fali. I sada kada sebi mogu da priuštim te, na primjer, Lobotenove cipele, ajde, sad to nije naša marka, pa ne reklamiram nikog našeg ovde, nećete mi ne platiti, shvatila sam da su to najneudobnije cipele koje sam ja u životu kupila. A kupila si? Ali zato, na primjer, sam kupila cipele... A kupila si? Da. Ali zato sam kupila cipele... 700 eura. Ali sam zato, na primjer, kupila cipele. Da, 700 eura za cipele. Sačekaj me, imam poentu. Ali sam zato kupila skoro cipele u butiku koje su koštale 2900 dinara. To su najodobnije cipele u kojima ja, evo, ko prati mene na Instagramu, zna, one imaju kao neke ovako leptiriće pozadnje. Opet si srećna. A, što imaju krila na peti. Što imaju krila na, ono. I ja sam njih platila 2900. I to smo je najodobnije cipele i, na primjer, neko će, i sad će neki novinar i reći, pogledaj, ova Sandra već 16. put u jednom tisu cipelama, najodobnije su mi. A čekaj, kad se stvarno napiše vidi Sandru, ne znam, 9. put u istim cipelama... Mene to ne zanima, apsolutno, ja sam više oguklala na to. A šta misliš narod koji to čita i kaže... Narod koji to čita, generalno ima problem. Mlade devojke današnje, to računam sebe zato što sam mlada, ali mlade devojke i još mlađe, one koje imaju 20 od 15, 20 od 25, mislim da je to neki onaj uticaj, počeo od serije Seksi grad, koja je donela sve te boje, ne znam, ovde nosim cvet u pola dana. Slobodu. Slobodu, pa onda ovde nosim suknju, bundu i tu sandalu. A onda i praćenje svih socijalnih i društvenih mreža od Kim Kardashian, pa svih tih svetskih poznatih nekih starleta, ličnosti i ostalo. Ne, kažem. Od toga do toga. I onda više devojke, sada pogledaš, one su ili neobučene, ili obučene, ili to nema veze s mozgom, ili troše basnoslovno puno novca na nešto što zaista nema potrebe. Ma dakle nima ti pare? Pa sad, mislim, to sigurno nije od plate. Mislim, u 90% slučaja. Nešto se dešava u Srbiji, u Beogradu. Čak i kad jeste od plate, to je ono što nisi naučio. Znači, gledaš nekog tamo ko je, ne znam, ga stilizovao Peja Žika Mika Laza i 300 ljudi koje ima, na primjer, oko jedne Lady Gaga koja se bavi njom, i onda kao ti odeš u kupovinu sa nekih, što ti kažeš, ili 300 ili 1000 eura, nebitno je, ma 100.000 eura, ali džaba duš kad ne znaš. I onda dolazimo do toga da imamo sve i svašta što vidimo po novinama i gde onda vidimo Milija koji često daje komentare. Onda Milija ovrije jezika objasnije. Gde onda počitamo nešto što ja pomislim. Da, ovo sam upravo ja pomislila. Ne možda tim rečima kako se on izražava, jer on tu citira jedan od drugog trećeg, ali ovo je ono što sam ja prosto onako srpski pomislila. Da, to jeste tako. A mislim se, još mi jedna stvar nije jasna. Dešava se, ali to je sad već ono duže period. Prodavačica u prodavnici cipela srednje klase, više klase, bla, bla, bla. Dobre garderobe, ali je na akciji. Sad ima dobre garderobe koja stvarno 360 dinara majica, mornarska pamučna odlič. I ti ulaziš, ako je manji butik i to, i ona koja ima platu 300 evra, 400, ma nek ima 500, a nema, ali nek ima 500, ona mene meri od glave do pete. Ona stoji i meri me kao, gde si ti, a ljubiš, mi objasniš to. E, ti ideš po tim buticima, ja tamo ne ulazim, pritom sam ušla samo da pitam nešto, odmeri me žena, brate, gde si ti zalutala? Ja ono u papučama, to kako već idem po ulici, to što ti kažeš, kad te pita majka gde si ti pošla, takva. I ona me meri, jedva mi dobar dan, rekla. Znaš kako, nekako ja možda nisam pravi sagovornik da me to pitaš, da ti dam objašnjenje. Zato što ja sam nekako vozio u klompama od 1000 dinara.
Jer mi je tako najlakše. Bićeš kažnjena, ne smiješ da voziš u klubu. Da, mislim, dobro, sad ovo zanemarimo. Kao, ceci. Ja sam neko koji je danas, na primjer, došao u košulicu koja košta, ja mislim, 1000 dinara. A što si se tako obukla? To kao dug rukav, ravne cipele? Prvo, zato što je hladno napolju. Drugo, zato što je ovo popodnevna emisija i smatram da ne treba da dođem ovde, to je ono što on priča o formalnosti. Znači, postoji određeni tip emisija, postoji određeni tip programa, show programa, takmičenja, nastupa, kako treba da se obučeš. Sada sam došla u ravnom zato što ne moraš. Od 7 dana, 8 dana provodim na štiklama i mislim da je ovo jedna popodnevna prijatna emisija koju prate normalan svet. I sad bi jako bilo ružno od mene da sam ja došla sad u tu nekom korsetu gde će se istaći moje grudi ili ne znam u nekoj suknjici ili nekim helankama koje će istaći ne znam dužinu, to jest kratkoću mojih nogu jer sam jako niska i sad ne znam nekim štikletinama tu gde ću sad da se, znaš ono, sad ovde hvatam za mihija više, da se nameštam kako će to da se vidi ili kao da znaš sad kao podignem ovo da se to vidi da je to tamo. Ima voditeljke koje to rade, znaš kako se na ivici fotelje sede svo vreme iskušene, prekrštene noge da bi izgledale duže i ispravno nje leđu. Majko moje, da bi mi trebala 4 kosmodiska da izdrežim ovde. Ja imam problem, na primjer, sa svojim PR-om koji mi kaže moraš malo više da se smeš, moraš malo da sediš baš u tome, moraš da sediš tako. Ja kad bih sedela ovako, sa tim nogama, tim, to, ovako. I ispravila je. I sa svim onim. I sad se držiš za koleno. Sad se držiš za koleno. I sad se držiš ovde za koleno. Koji ti je profil lepši? Prvo, okreni se ka meni. Ne znam koji je profil. Nemoj skroz. Znači moraš do pola da se ne bi upatila. Evo, dode, a onda se razmišlja. U ustima da to ne bude, znaš, ni ovako, ni ovako, nego da razmišlja da ovde. Tako je, vidiš. Vidi, znaš. Ale, prirodno, ja bi mi ovako provila minut, ja bi se ubila. Ali ja bi se ubila. Evo, već mi sad kičmo ovde. Mora da zna. Važno je zna. Dobro, važno je da znam. To je za ono slikanje, znaš. Tanja, dakle, svi ovi ljudi ovde, i Mili, i Miki, i Sandra, svi su napravili ime, razumeš? Znači, rade nešto i nije bitno to sad kao karijera. Ljudi napravi ime kao majka. Pa se onda sećaju neke babe. Sećaš ti moje babe? E, a kad je meni baba rekla, ostave trag. To nekada bude u nauci. Nekada bude u porodici. To je jednaka važnost. To je uticaj na tuđe živote. Jako velika stvar, jako velika, raspoloženjem. Čak, ja se smejem na silu, dođem s posla, vidim deca se igraju, kako da uđeš takav? Staneš, nasmeješ se na silu, pošalju pa se skloniš malo da se smiriš pa se vratiš. To su borbe stravične sa samim sobom. I oni preko toga još i vode računa i svi znaju šta da očekuju kada zovu ove ljude u gosti i kako će oni da izgledaju i to od glave do pete, zaista od glave do pete. Drugi narodi, Finska, Engleska i tako dalje, ako se bave time na taj način, a mi smo, čini mi se, radniji od njih, neću se čujem za ljude sad, da prekide me, radniji od njih, oni to sebi prosto ne nameću. Jesmo mi normalni? Evo sad ću da vam kažem, kada radim u Beogradu, ordinacija mi je kod Hrama Svetog Save. Ja trenutno pišem dve knjige. Jedna je malo stručnija, jedna je za šire narodne mase, za naše gledalce. Ja sam uzela sve stare narodne poslovice i objasnila ih kroz prizmu porodične terapije. Meni dolaze devojke poput Sandre, prezgodne i premršave, koje zapravo o sebi misle sve najgore. Mi u jednom delu ordinacije imamo kolegu koji se bavi botoksom i tim stvarima i kada imamo ogromna ogledala, tri različite, kada ih odvedem pred ogledalo da mi se opišu njihov subjektivni doživljaj, njihov opis, ako kažemo cenite sad 1 do 5, reći će 3 do 4. To sam puno istraživala, zašto smo tako hard upon ourselves, što se bijemo? Bijemo se zato što smo mi iz perioda komunizma gde je bila uravnilovka i svi smo morali da budemo 170 visoki, 60 kilograma da imamo, pričali smo puno o debljini, o svačemu nečemu. Šta je suština?
kod nas se očekuje da perfektno izgledate, da perfektno, da nigde nema stomaka, nigde celulita. Ove oklagije i ovo nema u Londonu, nema oklagije, evo zaista tih ovde žene do izlaze sa hematomima da bi te celulite razbijali. Verujte mi, ovde više ne znaju zašto se oklagija koristi, mislim se koristi za dupe. Verujte mi da smo kao narod do te mere, sad ću vam reći, to je ozbiljna psihološka kategorija, toliki kontrolori, mili, znači ako ja do te mere kontrolišem sve, ja moram da opalim ili u psihički problem, neki neurotsko-depresivni poreći, ili ću dobiti neki ozbiljno gastritis ili neki rak dugoročno, to je nemoguće. I to nema potrebe, život nije perfektan. A mi se tako i udajemo i ženimo. Mi opisujemo, na primjer, bila sam kod lekarke, koje miličke, koje taba, znaš ono, znaš, ili i onda veće to oti neku manu, znaš ono s nosom, znaš, živo lekar me razbija. Mi gledamo isključivo negativne stvari, gde drugi narodi pokupe to nešto pozitivno, pa kažemo, ume da uklopi, ume lepo da se isfenira. U svetu se gledaju manje, više pozitivnije stvari. Mi smo okrenuti da gledamo sve negativno, da su nam parametri za sve visoki. Nemoguće, znate, takav život vodi jednoj neurozi, takav život vodi jednom nezadovoljstvu. E sad, šta je lepo? Pitaćete, evo, sve muškarce. E, to ćemo sad. Lepo je. Samo da uključim i onda će svi dodaju definiciju šta je lepo. Lepa žena. Čovjek, meri se nosevi, meri se kosa, meri se obi, meri se celulit, meri se sastav, cena i tako dalje. Sve se meri da si lepa. Kad si lepa. Dobar dan, izvolite. U programu ste, halo. Drago mi je da sam u programu, evo kao prvo pozdravljam sve, a drago mi je što mi se pružila prilika, draga Jovanice, da kažem da ste najbolja, bar za mene, kao voditelj. A ja sam najlepšiš. Dotaklo me ovo što kad ste pričali o sedenju, mene to što nervira, to je nešto nemoguće. Pa ono ako treba da im se vide, ne znam, da ne znam kažem šta, nek idu na plažu pa nek se skinu. Ova devojka mnogo dobro govori, slažem sa njom što je rekla. A što pera? Kako se nameštaju kad dođu još u happy, kad dođu da gledaju parove. Pa ona jedna, ne znam šta je ona, astrolog, ona ubi se nameštajući kolena da može do brade da ih podigne, da je se vidi sve. Pa nemoj ženo, skini se kući tamo, zove mužu, a nemoj nama da mi gledamo. Ima tu ljudi ozbiljni koji gledaju ovo i ona. To što sada kažete, to je stvar pristojnost. Znači, to je, i to je jedan... Malo bi trebalo to i televizija da znate kako? Ograniči. Jeste, stoji. Pokaže kako treba da se... Evo kako devojka kaže, došla je, poštuje emisiju, poštuje vas i zavisi šta je koja je priča i tako dalje. Tako bi trebalo. Kako voditeljke vaše lepo vesti saopštavaju, opučene fino, lepo. Šta treba sad da se skinu? Pa naš, zašto ovo liči? Ali nije stvar samo skidenja. Stvar je u tom, mi danas razgovaramo koliko se para odvaja za garderobu. Da, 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 ali ja sam ja stvarno protiv toga. Ne, ne, sve ste vi, vi ste, vi ste... Zato me to pokrenulo da se javim. A recite mi... A i htjela sam vas da pozdravim zato što ste najbolji. Hvala vam. A recite mi, molim vas, dakle, da li kroz vreme, da li smo mi poludili ili je od uvek bilo tako? Mladi ljudi žive mahom sa roditeljima, zašto stvarno nemaju para za... Ne, ovo nikad nije bilo ovako, ja imam godina dosta i znam... A sad će prije da živi sa mamom i tih 150 evra što možda nađe još dve cimirke ili 100 evra ili 50 evra što možda nađe cimirke da plati stan sebi u Beogradu, ona će prije to da potroši na jednu tašnu, pa jedne cipele, pa jedan tretman oklagijama i tako dalje, a neće da uplati recimo kurs nemačkog, pa onda kad stavi, a toliko košta, i onda kad stavi biografiju pa kaže ja govorim engleski, pa ja govorim nemački. Pa je već onako merka 3 sata, već je negde primljena na poslu. Nije to bilo tako, jel? Ne, ne, tamo posle, slažem se vama, drugo, izgleda mi danas sve što je gore da se daje to popularnije, interesantnije, a niko ne ceni nečiju dobrotu, ozbiljnost, to gledam i sad kad je zadruga bila, onaj dečko što je bio dobar i ozbiljen, on nije pobedio, a pobedio neke druge ličnosti, pa stvarno ne znam šta je ovo, sve te devalvira. A odakle zovete vi? Molim. Odakle zovete? Iz Beograda. Koliko dugo živite ovdje?
Pa jedno, 70 godina. Jasno. Recite mi, 80-ih godina, pošto sa stalno se to potencira kao najlepši period u Beogradu, devojke su isto imale neke, tad su krenuli stvarno neka ozbiljna moda u smislu promene. I bilo je tu hipika, bilo je apsolutno svega, ali nisu dozvoljavale sebi da daju pola plate ili ne znam... Ma kakvi, ma ni govor, kako sve to bilo ozbiljno, sve to... Ono, prvo kad se počne nositi mini suknice, samo pa Bože, to je kao tek nešto bilo. Pa bilo sve ozbiljno, ja ne znam što je ovo, stvarno ne razumem. Kao da sam pala s Marsa u zadnje vreme, ništa ne možeš da vidiš kako treba. Hoćete mi reći koja je žena vama ružna? Ružna žena? Ne, ružna je samo ona koja ne valja, koja je lapača, loša žena, zla žena, a sve koje su dobre, one su, koje imaju dušu, one su, svaki je dobar, koji ima dušu i ljudstvo. I na svoj način vam je lep. Da, bome, jeste. E, hvala vam na ovom što ste poslednje rekli, a o čemu se radi. Najlepša žena u mom društvu, koja nije baš široka, ali nije ni malo, ima, neću da nabrajam, izražene fizičke mane na licu. Takva se rodila. Jedna posljedica udarica neke lopte, ovo ostalo prosto tako se desilo. Ona je najpoželjnija devojka, najpoželjnija drugarica, najpoželjnija za ja oputujem sa, pa neću kažem ime, užasno je rasprodata je, tražena je. Te žena kad progovori, to je 7 anđela u njoj, a smeje se tako da ti isti moment se smiješ, nemaš pojma šta je smiješ. Znači, nemaš pojma o čemu se radi. Evo, kaže, urednica, nema više o meni. U redu je, Marija. Dakle, ja uopšte nisam promotor tog lepote dolazi iznutra, ali ima žena koje su označene, obeležene kao ružne. Ko su te žene? Gledaj, ja nekako... Znaš, često, baš često dobijam, 33 godine radim jedan isti posao. Sa sujetama žena. Bavim se time stvarno svakodnevno, neverovatno, više od 3 decenije. Moram da ti priznam da sam zasnovao profesionalni i privatni stav. Bravo. Nekako, moram da ti priznam da sam zasnovao oba stava. Kada je reč o privatnom stavu, nekako sad bi o njemu možda volela da čuješ više. Da. Kad bi me sad neko pitao da nabrojim karakteristike, koja bi to žena sad mene mogla, jel, da kupi, na koji način, kako bi to trebalo da izgleda, koje su to karakteristike, osobine, vizualni identitet, kako je obučena, sve ostalo, ja bi ti rekao samo jednu jedinu reč. Mene bi sada potpuno kupila vedrina. Tako. Samo to. Dakle, nikakvi obimi, dakle, nikakve druge, bilo kakve postulate ne bi uzimao obzir. Nikakve. Isključivo me interesuje visok, najviši stepen 24/7 vedrina. Ali ima takve žene? Naravno. Ima? Naravno. A to su žene, izvinite, koje su ispunjene ili profesionalno, ili u nekim drugim stvarima koje imaju... Dovoljno novca. To su žene koje gledaju pozitivno na stvar. Dakle, one od 2 loša izabiraju divno jedno od ta 2. Dakle, na pristupu one izabiraju bolji pogled, point of view, jel? One izabiraju bolji pogled, lepši pogled, interesantni pogled, direktni pogled koji donosi prosperitet, afirmitet, jednu divnu angažovanost, jedan divni... Ljubav je davanje. One sve vreme nesebično delegiraju tu emisiju ljubavi. Sve vreme. To me interesuje, čovječe. Postoje jedan ozbiljan fetiš koji se može čak i geopolitički odrediti na određene krajeve Srbije, Crne Gore i tako dalje, gde je ta lepota, osim opisa, našao je devojku, kakva je, i sad niko ne kaže kao, ne znam, slušaj, ona želi decu ili vezana je za roditelja. Mili? Pa nije, ne može sad, vidi, svi mi ovde, siguran sam da će se Tanja složiti kao neko ko se time bavi, svi mi
u nekim prvim susretima, u nekim prvim okidačima reagujemo vizuelno. Dobro, ajmo dalje od prvog. Znači, ajmo drugi. To sam ja čekaj, znači, istraživanja su pokazala da kada nas neko stavi u nepoznatu to, totalno grupu... Halo, efekat 5,7 znači, sekundi. Da, znači, to su oni momenti prvi dan u osnovnoj školi, prvi dan u srednjoj školi, prvi dan na fakultetu, prvi dan svuda. Kad si nesnađena u nekom velikom gradu i kad nemaš pojma ništa, prići ćeš nekome ko ti se dopada. Bez nekih krajnjih... A zar nećeš prići nekome neutralnom, povučenom... Pa neću, taj mi se ne dopada, ja nećeš ga takav, ja mogu da dobijem informaciju od nekoga za koga mislim... Ti ciljaš na najatraktivnije, šta radiš? Ne ciljam na najatraktivnije, nego ciljam... Energetski ciljam na nekoga ko, ne znam, ono kao da vidim nekog povučenog u Londonu i da vidim Mikija ovako kakav je, kako mi deluje, pa pre bih pitao njega gde je autobuska stanica, nego tog povučenog koji nešto gricka nokte, pa evo priznajem ti, misli zaista. Pa ne mora li tamo negde sedi, zagledan u mobilni telefon, ko zna šta radi. Rota je hteo da objasni halo efekat. Ja ću ti reći. Halo efekat, a to je 5,7 sekundi, kažu i od momenta kada uđete u sobu za intervju, za posao, u roku od 5,7 sekundi taj panel je odlučio, a na osnovu vizuelnog i na osnovu energija, da već psihodrama. Mi sada pričamo generalno i iznosimo svoje mišljenje. Ono što je bitno da kažemo, ja posmatram ljude po Beogradu. Ja sedim ili u kafiću pa posmatram, ili na bazenu posmatram. Ono što je gospodin rekao, Miki, ja zovem naš grad pun konjskih glava. Konjske glave su devojke, ovako podignuti glava, ja samo ne znam kako ne padnu dole ili drže mobilni telefon. Naše devojke, Sandra je jedna od retkih, koje tako dignu glavu asertivno. Pa zašto da ovi muškarci ne... Samopoznanje, taj osmeh, jer prvi nivo komunikacije je neverbalna komunikacija. Ja ću se nasmejati Miliju i time ga pozvati u relaciju da mi komuniciramo. Ako ja ovako sedim pored Milija, nadobudno, ili ga pogledam, on čovek neće imati potrebu. Kada je osmeh, onda on ima potrebu, to je ta vedrina da iskomunicira. Samo ovaj koncept opisat ću u knjizi Konjske glave, zaista je to tako. To su posebno ako su od 25 do 30 godina lepe, pa doterane sa svim ovim opeglani, šta je znam. Pa dobila posebno šalte, da to ne biže teža od olovke. One vas pogledaju ili na splavu, ne daj Bože, kao da ste potpuno, ili ako im se obratite, to je takav pogled da se vi zgrozite. U partnerskim relacijama i sad oni očekuju da ti muškarci koji su, ne znaju jadni muškarci da se obuku, mame ih nešto uče, em nije nešto on uklopljen, em što nešto nije skupo, em nema novca da je pozove na večeru, i sad ona tako, sa tim stavom, to je zapravo ovo što vi pričate, to je jedna nevedrina, odakle ona dolazi, dva su razloga, ili sam ja narcisoidna odlika, ja sam riba, a ti si... Ili sam došla od negde, pa moram da... Tako, ili sam došla iz sela kod Pirota, pa ja nešto. Ili treća stvar, agitirana depresija, gde ja toliko sam u svojim mukama i problemima, da ja asertivno, grubo, idem i neću nikoga da pogledam. Jer vrlo često, kada imate depresivnu odliku, apropo ovoga kad smo ljuti, ljudi su ljuti i besni kada su tužni. Da je velika većina, 70% tih konjskih glava, verujte mi, tako izgledaju, podignu glavu, ona je najbolja riba i ona prolazi na tim nekim štiklama gaca i ovako sedim i smeje se. Najcrnije je, što nećeš verovati, izvini što te prekidam, što ona i uspe da pokupi neki poen na takve ponašanje. Jeste, na taj bezobrazno. Pa veruj mi, u 1% je sigurno ona pokupila određene poene. Jer vidi, znaš kako, ti sada kad bi 50 puta izgovorila neistinu, ta neistina bi jednog momenta morala da postane blago. Što vidim sad hodnice, više što sam ja riba. Pa veruj mi, veruj mi da bi dvojica od 10 sigurno rekli danas je prošla ona žena koja je baš bila riba. Ko su ta dvojica kukala i majka? Pa dobro. Taj fetiš o kom sam sad pričala sa Tanjom, taj fetiš dolazi do toga da se stvarno u pojedinim krajevima biraju žene sa koje ćeš da živiš.
Mislim, ja to vidim tako, ono, mene je muž prosio tako što me pitao da li ću da se kupam isto grobnicu sa njim. Ali to jeste simbol života, dakle, u jednom momentu ti neko menja kateter, dolazimo, vraćamo se u pelene. Mili, ne znaš, ne znaš šta je. Već antika, ne spremo ono... Šta, kateter i pelene? Pa to, da, ta neka... To je simbolika. Dakle, život i brak je nešto drugo. To je stvarno, znači čekanje reda u apoteci, podizanje da se podigneš posle operacije, posle porođaja, posle starosti, posle depresije, posle svašta život nosi. Međutim, oni gledaju na početku kad se žene kažu, lepa je. Znaš, kako je lepa. Meni to rećemo apsurd, da, meni je to apsurd. To se posla na leba maže, šta se radi? Ne, meni je to nevjerovatno, ja, da, to je meni stvarno nevjerovatno. Ja recimo, evo baš sa svojom decom i sa čitavom tom generacijom, jako komuniciram puno, ja moram stalno nekako da podlačim, ne onu floskulu da je lepota prolazna. Ne, apsolutno nije bitno, jer lepota je zarazna. Ti voliš da pored nekog lepog provodiš. O čemu Mili govori? Pazi, to je vrlo bitno. Tebe privlači ta neka estetika, pogotovo neko ko drži do toga. To je vrlo bitno. Ali čoveče, kad govoriš o braku, brak nema pojma, brak je forma. Ti u braku moraš da igraš po pravilima, kako piše u braku. Zbog toga je brak i vrlo diskutabilno, da li je on taj? To je vrlo diskutabilno. Vidi, imaš recimo, ja imam jako puno primjera u zadnjih 7-8 godina, gde su ljudi nazovi u braku, da ne kažem u vezama, o isto to, jel? Ali žive razdvojeno. Nijednom se nisu posvađali. Beležim im svaki put kad dođu na šišanje. Nijednom, nikad. Vidi, vikend, evo ga problem. Dakle, ako želiš s nekim da budeš dobar, pusti ga malo da osamo, uzmi ti malo svojih 5 minuta. Pazi, ti htela ili ne htela sa rođenom sestrom, sa rođenom čerkom, sinom ili bilo kim, dolaziš sigurno u dva roga u reći, 100%. To moraš da dođeš u tu poziciju. Zbog čega ja postavljam pitanje? Život kratav, čovjek samo curi, bre, peščani sat, samo šiba. Ko me svađam, s kim svađam, zašto? Treba budem nasmejan, srećan s 24 sata, bre. Da budem zadovoljan, divan, da emitujem jednu divnu energiju. Ne zbog tebe, njega ili gledalaca, zbog mene, čoveče. Jer jedan vuče drugi, znaš, ta energija vuče... Sanja, daj objasni mi tu ideju. Ne znam, ja bih voljela da to bude tako i da svi mi možemo tako. Ja bih zaista voljela da možemo, da ja mogu 24 sata, 365 dana u godini da emitujem pozitivnu energiju. Odnosno, ne može, može ekipa manična struktura. Znači, apsolutno mi je to nemoguće. Nisam čula. E, Tanja za sve. Pa ne, mislim, ja mislim da si ti u farsi. Ekipa manična, pa... Ja sam poznavala jednu devojku, uopšte, apsolutno ne bih čak ni poznata. Ja kad god nju vidim, ona je nasmejana. Ja verujem da si ti srećna. Pa ne, dobro. Ja verujem da si ti srećna i verujem da si ti, eto, možda danas, zato što si baš tu, si srećna. Ali ne možeš da se smeješ 24-7. To je prosto, to prosto nije normalno. Si volao da nešto pričvrdniš da je nešto. To prosto nije normalno. I ja bih volela da mogu da živim načinom života, kako si rekao, da emitujem zarad sebe pozitivnu energiju i vedrinu 24 sata dnevno. Ma nije to trening. Moj posao, na primjer, zahteva to. To je ono što si me pitala na početku. Da li sam, kako otići na posao besna? Naravno, treba da stanem ispred, ne znam da li je to svadba ili je to klub od 500.000 ljudi, 250, nebitno je apsolutno, i znam da sam tog dana, ajde budemo realni, dobila, nije mi dobro, boli me stomak toliko da mi se obuzimaju noge. Nemaš pravo. Ima ti račun za struju, meni već nisam račun za struju koju nisam plaćala. Ja imam račun za struju, gde mi je Figaro, je li mi tu maskara, evo ga Infostat, gde mi je maskara. Može hipomanija F31, može hipotermija F31, sviđa mi se. Ja mogu da probam. Da emitujem, to je moj posao, je da emitujem pozitivnu energiju tim ljudima, da taj narod koji je došao mene da sluša, gleda i šta god, vidi da ja tog dana nisam, jo, dajte mi samo da sednem, ubi me stomak. Ili ne znam, imam problem kući, ne znam, preminuo mi je ujak ili pa smo tužni, pa je godišnjica. Znači, ti ljudi nisu došli zbog toga tu. Ali to je gluma. Ali to je gluma. To je definitivno moja gluma pred tom publikom, da ta publika ne oseti da ja tog dana nisam dobro. Ali ja ne mogu da sednem kući i da kažem, ne, danas mi je loš dan, ali ću ja ipak poslušati savjet jedne dugogodišnje voditeljke i reći, dobro jutro, lepotice. Ja to ne mogu.
Pa da to niko tebe, pa ni niko tebe ne traži, zavisi od toga šta ti želiš u životu. Jednostavno, ja mislim da to nekako prosto nemoguće. Ja ću tu recimo odgovor na to poistovećujem. Izvini, ti mi Sandra nisi rekla ko je ružan, ružna žena. Pa ljuta. Tako. Ljuta. Nezadovoljna. Kojim se glava? Ja sam sama sebi ružna. Ja sam sama sebi ružna bez šminke. Naprimer. Ti sebi da. Ja sam sebi ružna bez šminke. Iako svi koji su mene upoznali i videli i koji su pogledali moju sliku bez filtera, bez tih, stvarno su mi rekli prvo da imam 7-8 godina da sam mlađa i da sam jako lepša bez šminke. Mene da ubediš u to prosto nemoguće. I sama sam sebi ružna kada sam ljuta. Kada plačem, tada već ne razmišljam uopšte ni o čemu. Ali kada sam ljuta i kada sam besna, ona sama sam sebi ružna. Tada mi je, čini mi se, i obrva ova mi padne ovde nekako i nekako mi oko padne. I nekako mi kosa na ovoj strani više nije kao što je bila na ovoj. I apsolutno samo sebe ne mogu da da. Ali smatram definitivno da je lepota u oku posmatrača. I zaista ne... Ima žena koje su... Lepe kada ih pogledaš, gde ja kao žensko pomislim, wow, au. A ima žena koje jednostavno su simpatične, ne mora ona da ima ni savršen nos, ni savršene usne, ni savršene oči, niti bilo šta, ali jednostavno, a opet bih za ovo Milijevo složila bi se, prvo primetiš to nešto, ne može da te privuče, redko kad se dešava da ti sediš u društvu, evo mi sad sedimo i sedimo narednih 2 sata i pričamo neke potpuno neobavezne teme i onda neko ko meni na prvu nije bio privlačan fizički, pomislim, wow, duhovit je, pametan je, načitan je, ali može da se desi. Ali ono što u 99% slučajeva te prvo privuče je fizičko. Samo sekund, Sandrice, to je... Moramo reklami sad da pustimo i u nastavku emisije pričamo o tome i pričamo o tome do koje mere smo podlegli medijima, svim mogućim novinama, billboardima, možda nije bitno, reklamama, da smo pomislili kao mladi, da kada dobijemo bebu, ona će da liči na onu sa paketa pelena. A ne neka spljoštena modra, izmučena od porođaja i tako da, dlakave uši, ćelava, ne. To su bebe one za talk, za šampon, to su sve ta šta je s ovim mojim detetom. I da li je od moguće da od rođenog deteta, pa do onoga ko će jednog dana da ti menja pelene i kateter, ti gledaš da li je lep, tačnije lepa. Reklame, pa nastavljamo emisiju o tome po kojim krajevima u cijelom regionu i u Srbiji opisuju čak i lekarke koje ih leče. Znaš ono, brate, debelu s onim nosom? Reklame. Evo nastavljamo. Dakle, kada smo došli do to kao lep, ružan, ružna, lepa i tako da, ko je to, znaš, sve, ali što je ružna, znaš, i tako dalje, lekarka koja ti tu spasi jetru, pluća, izvuče iz gripa, ti kao koja lekarka, znaš, bre, onu debelu s onim nosom, ili nebitno, šta onu čupavu, ili onu s onim karminom, smo mi normalni, smo mi površni, smo mi, treba se lečimo, šta je ljudi s nama? Samo kod lepih doktora. Sad su režiji pomenuli dlakave ove žene. Ako je pitanje za mene šta je lepo, lepo dolazi iz primarne porodice. A šta ako su nam ružni mama i tata? Da vam kažem... Ružni ljudi nosat čovek. Ja ne znam šta je lepo. Znate šta je definicija psihoterapijske šta je lepo? Ono što je simetrično. Pa nisu simetrični, šta sad? Ja lično u mojoj porodici, tata i mama su osrednje neke lepote bili. Ako ćemo da merimo, tata je možda bio malo lepši od mame. Nikada se nas smo dve sestre, lepota nije tretirala, uvažavala, vrlo zanimljivo. Tata je uvek govorio, pošto više ličim na njegovu stranu porodice, on je mene nazivao lepotice. Ja ne mislim ošto da sam nešto lepa, imam mali širok nos, tanku, gornju usnu. Međutim, meni je tata toliko puta rekao da sam lepa, da moj osjećaj, moje lepote, otprilike, ja i mi sveta smo tu negde. I ja, pošto nemam to, pošto mi stalno govori lepotice moja, ja sam se zabavljala sa momcima pre braka, paletar u goba, onako ružno, vi nešto nikad videli niste, jer meni lepota kao kategorija nije bila značajna, ali mi je zato bila kategorija pameti, podsjetila sam ga, bila vrlo značajna, jer je tata... Ali vidite kako mi to paletar
Rugoba. Jeste. Pevačica, lepotica. Tako je. Znaš, mi imamo taj problem, mi imamo asocijacije, mi za neka prosečna zanimanja, za uslužna zanimanja, govorimo, sad kao, znaš, on je kao fizički radnik, u startu mora da bude ružan, jer bože moj, ona je na trafici pa je brkata. To je, znaš... Nismo mi li takvi? Jesmo, jesmo, takvi smo. Izvinite, Jovana. Pevač nam je lep, pevačica nam je lepa, glumac nam je... Čekaj, glumac nam je lep. Znaš, ono kao... Žena koja je najveći kritičar, ne bavi se time, ali je najveći kritičar javne scene, ona, na primjer, kaže da je Anđelina Jolie njoj ružna i da je Severina njoj ružna. Ja ne vidim šta ljudi vide. Za mene je lepota sklad, izvini sad ako moramo da odgovorimo na to pitanje. Lepota je sklad i jeste definicija da se lepota nalazi u simetriji. Ali ne samo ljudska lepota, sve što je oko tebe, a što je u simetriji, ti je lepo. Obrati pažnju na sto kada aranžiraju, ono, ako je simetrično aranžiran, ako treba, znaš, obrati pažnju na zgradu koja ima i sa leve i sa desne strane isti ukras, istu terasu, kada sa te terase ide isto cveće u istoj boji, simetrija tebi stvara lepotu. Ali Gaudi je upravo napravio Barcelonu koja nije simetrična. Nije simetrična i ona je čudna. I ona je jako čudna. I ti se jako teško navikavaš na Gaudijevu lepotu, dok je recimo Vizantija kao jedan pravac arhitektonski i jedan kulturološki pravac, apsolutno ti je jasan kada vidiš četiri stuba, pa sva četiri stuba iste visine, pa svuda ista arabeska i to. Lepota jeste u simetriji. Pri čemu? Na početku. Asimetrija je ono što se teško principira, shvata, procesuje. Tanja, zanima me, zapustimo se. Dakle, težak i rad u polju, težak i rad u bašti. Žene koje rade u polju i u bašti, najčešće rade i na kasi, i u bolnici, i na šalteru, pa onda zapusti se i onda... I ja radim u bašti, gle kakav si. I onda... Oj, mili... I onda... Ma ne ubimo čovek danas, ja ne znam šta je, milosti nema. I onda upalimo televizor i onda gledamo tursku seriju ili gledamo muzički neki spektakl i tražimo manu, nikako da uživamo u lepoti tih devojaka, to su sve mladi ljudi i glumci iz tih serije, tamo su i babe lep. Psihološka stvar. Tamo su i babe lep i onda tražimo manu, jao što mrzim ovaj tip sa ovim nosom. Tako je, to se zove zabavni program i gledamo to da nas ulepša kao što slušamo Sandru da nas zabavi. Apropo zanimanja, ja ovakvih noktiju i ovakvog stylinga niko ne bi rekao, verovatno sam srednju školu završila, kamoli dva fakulteta, magisterijum i ostalo. Jel tako? Šta je psihoterapeut? Zarozana baba s paš frizurom, jel tako? Neki procenjivač, psiholog je neka Atila Bić Božji, koja će ti ne? Zbog čega, mislim? Na suknje koja će biti dobro. Jel tako? Suknja, naš najbolji psiholog engleski i svetski, dr. Becky Spellman, svaka joj je, a mlade ženice, 38 godina, slika na katedri gde studentima drži predavanje ovako u mini suknji, što Sandra, koja trenutno se bavi pevanjem, verovatno u tim mladim godinama ne bi tako sela. Ona je sela sa mini suknjom na svoju katedru. Engleska je 2016. Miss Engleske je bila Karina Tyrell. Devojka sem što je visoka i mršava, bila najružnija, ali su je poslali tamo na takmičenje Miss Sveta, jer je bila student medicine Cambridge-a. Panel u Cambridge-u, znači to je po obrazovanju, nema jača. Medicina na Cambridge-u. Hteli su da demonstriraju da lepa žena ne mora da je glupa žena i obrnuto da je glupa žena neka koja je, znate, zašto bi neko koja je akademski nadmoćan bio ruža. Imaš debela žena na billboardima u Beogradu. Jeste. I sada moramo samo i da uzmemo u obzir u kom civilizacijskom trenutku, kulturološkom mi sada živimo. Estetika se menja. Umberto Eco je pisao istoriju lepote, on ima i istoriju ružnoće. Isto je pisao o tome. U istoriji lepote u jednom trenutku je moderna mršavost, u drugom trenutku je moderno jako nabilovano telo. Onda imamo golu Maju. Gola Maja neka prepička, što bi se reklo. Nije. Šta si rekao? Sva je okrugla. Uključenje, imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Halo. Dobar dan. Dobar dan, izvolite.
Znate šta, od ove vaše priče... Vas boli glava. Zovem iz Batajnice, ali nema to veze. Dakle, zovem uglavnom da vas zovem. Ja volim da čujem te udeljenje. Interesantno je, jer danas niko ne vode računa o mnogo čemu. Oblače se kako se oblače, natrpaju na sebe šta imaju. Neke skupo samo. Ja sam starija žena, nisam baš tako mlada, imam dosta godina. Uvijek sam pazila šta obučem i kako obučem i dan danas. Jeste stizali vi to da zategnete? Punija sam i to stoji, pošto imam i godina, jel te? Uvijek sam bila krupna, visoka, šta da pričam. Ali sam uvijek gledala šta ću obući i šta mi odgovara. Da se uklopi jedno u drugo. A danas se to natrpi, da ne natrpa, da ne liči ni na šta u suštini. Dobro, još pitam, znate šta, svi imamo u životu, svi imamo, ako Bog da, pa da ide svojim redom, neke jako teške periode kada moramo da vodimo računa o poslu, zato što od nas zavise i najmlađi i najstariji, i onda baš tada kada najviše povučete i kada najviše se trošite, neko te pita kao, ne znam, to što sam rekla na početku, a šta ti je s kosom ili kakve su ti to obrve. Jeste vi uspevali baš uvek da vodite računa o frizuri, o ne znam... Da ja vama kažem ovako, pošto normalno, kao mlada sam izlazila svako večer u grad, to je normalno bilo, ja sam živela u Novom Beogradu. Da. Odrasla sam tamo i tako to. Ali uvek sam izlazila sređene frizure, i kompletno ono. Evo, pitam neki zašto. Znalo se šta nosim na posao, pošto sam radila u fabrici, da se razumemo, i tamo sam nosila normalno, to se znalo. Zašto bi se tamo pirlitala, idem da radim. Jer je tako bilo. A kad izlaziš u grad, onda se izlazi normalno. Obučen, sređen, frizura i to sve kako ide jedno drugi. Zašto ste se doterivali za grad? Pa zašto? Pa verovatno zato što sam izašla. I da, ne izgledam kao strašilo za ptice. Kome? Kao strašilo za ptice. Evo, Tanja vas pita, kome to bi izgledali kao strašilo za ptice? Narod? Pa verovatno sama sebi. Sama sebi. Da. Šta bi to proizvelo kod vas? Molim? Šta bi to negativno osjećanje proizvelo kod vas? Strašilo za ptice? Neprijatnost jednostavno. Bilo bi mi jako, jako neprijatno. Kad bi izašla nesređena. Da. Razumete, kad bi izašla bez veze onako... Ali nesređena možete na posao, tamo vam je verovatno... A na posao normalno, uvek normalno, mislim, ne sad nešto s nekom frizurom, pa šminkanje, pa ovo. Ja se nikad mnogo nisam šminkala, ali dobro, na posao se nisam šminkala, jer takav je posao bio kakav je bio. Koja je vama najlepša Srpkinja? Molim? Koja je vama najlepša Srpkinja? Meni? Da. Da vam kažem, ne razmišljam o tome. Pa pevačice, glumice, znate šta danas je stvarno puno lepog mladice. Ne, nešto ne znam. Posebno ne pevačice, da vam iskreno kažem. Možda ako je neka normalnija, ova mala, čekaj da vam kažem, Jelena Bročićka, mislim da je u ono vreme, a i sad tu i tamo nekad se pojavi, da mi je ona bila jedna od jednostavnih skromnih osoba. Osoba koja je jako lepa, uvek je bila sređena normalno. Nije bila napumpana, ne znam, te ne volim ženske napumpane. A u vašoj sredini, koja je najlepša žena koju pamtite ili koju znate ili s kojim se sadružite? O, pa ja imam drugarice s kojim se družim i 60 godina. Ili dobro, nemojte onda da kažete koja je najlepša, ova ostala će se ljuti. Taman posla, znate šta, svaka je, mi se družimo čisto zato što smo dobre, jedne između druge, i družimo se i dan danas, s jednom od detinjstva, drugom iz firme pa nadalje, pa još nekima, s kojima se i čujem i vidim i tako to, ali mislim, volim, normalno, mi ne razmišljamo to ko je lep, ko je ružan, mislim o tome daleko od toga. Jednostavno da smo dobre, da se slažemo, da možemo jedna drugo ispričati neke stvarčice, razgovarati o deci, o ovome, onome, o svemu i svačemu, mislim to je sasvim normalno. Hvala. Ne razmišljamo nečemu ko je lep, ko je ružan, daleko od toga bio. Jasno. Hvala vam puno što ste se javili. Dakle, ideja, čuli smo sve ide, da ko je lepa, ona je opisala javnu ličnost kroz skromno i normalno. Da, ko je skromna, dobro, da. Skromno, ili kroz vrednoću. Da. Rekao si da je... Ružan ko je lenji, ružan je samo one koje je lenji. Tebi su lepe osobe koje su vrednije. Sad vraćamo se na one kome su ružne
Anđelina, ako me je ružna, Severina, ako me, ne znam koja još ima na Ina. Sad ćemo da vidimo jednu sliku, pa vam zanima me baš da prokomentarišete izgled. Ne lepa ružna, tamo ne onako, na širokoj... Ali možemo? Evo, dakle, žena koja je važila za jednu od najlepših i najizgodnijih na našoj estradi, zato što jeste to bila, koja je imala vedrinu o kojoj Miki priča, žena se porodila, ušla u drugu fazu života i ugojila se. Maja Nikolić, Maja... Ana Nikolić. Jeste. Ana Nikolić. Da, izvini. Dakle, ona je ušla u fazu života u kojoj, eto, vodi računa o bebi. Ima ili nema problema u braku, to su strašne stvari. Imala ili nemala? Imala je. Eto, imala je, nije ni važno. I ugojila se, prijela je hrane, evo, ovako je izgledala ranije. Da. I to negde kroz svoju figuru i kroz svoj pokret i pokazuje tu vedrinu. Naišla je na fazu gde svi ima pravo, ne ima pravo, život i nama ima obavezu da prođe kroz tu fazu. Drvlje i kamenje. Ajde da se vratimo na studio. Pa zato što nas je šokirala, znaš, niko nije očekivao takve ribe da će da dođe u takvu fazu i ovaj... A koje je pitanje zapravo? Pitanje je... Zašto smo je osuđivali? Zašto je danas osuđivali? Drve i kamenje... Da, u jednom periodu je bila jako osuđivana zbog količine kilograma koju je dobila nakon poređaja. Otišla je u medijsku ilegalu, zaista jako dugo nije snimila album, nije snimila pesmu, nije snimila spot. Čuvala je dete. Kada su i muža njenog rastu, pokazali sliku pre i pokazali sliku sad i kaže ovaj rasta i kliker bi pokvario. Dakle, ona jeste bila najbolja riba na estradi. Jedna od najboljih. Jedna od najboljih, izvini. I kako ste smeli tako da kažete za ljudske stvorenje? Pa eto, ja mislim da je ona živi dokaz onome što... To sam ja rekao, ulenjila se. Ne. U jednom trenutku. Tanja, ili ima pravo da se ulenjila? Mi ne znamo da li je to, naravno, ne znamo, prvo ženica, ne poznajem da li je imala postpartalnu depresiju, da li je teško nosila trudnoću, da li je zapala u depresivnu epizodu, jer poremeće iskrene, pričali smo o emisijama, a sama sam ga imala, znači da u nekom periodu života smo ili tužni ili nešto, znači to je debljina jednako poremeće i raspoloženje. Možda je ženica dobila više kilograma, pa teško doživa, možda je beba bila, ne znamo da li je zdravo dete, da kako je spavalo. Znate što, opustila se... Zdrave bebe su najnapornije bili. Ona se, ženica, opustila, ja to ne bih pravo da kažem ni komentari, jer meni je to primitivno da to... Ne, ali to je privatno i poslovno. Primitivno da o ženi pričamo da li ima 20 ili 30 kilograma više. I ko to kaže da... Primitivno. A jeste primitivno. Ali vidi... Izvinite. Ja ne mislim da je primitivno. Ja mislim da jeste. Ja bi to... Ja sam malo pre upravo dao i takvu observaciju. Dakle, poslovno i privatno. Tako. Ti govoriš iz stanovišta jednog vrhunskog profesionalca, gledaš na ženu kao tvog pacijenta ili klijenta. U redu. Ali vidi, to bi prilike iz poslovnog ugla izgledalo isto ovako kao kad bi vaterpolista promašio 35 lopti i ne bi mogo. Ide na klupu, druže on. Ona nije mogo plesačica. Ne, ja razumem, ali pevanje i donošenje nekakve ozbiljne emocije na svoju publiku nije samo glas, nego je jedna ozbiljna institucionalna stvar. Ona peva i ona je... Ona peva i Ana Nikolić je publiku i popularnost stekla između ostalog i svojim atraktivnim izgledom i igranjem na toj bini. Pa u jedan komplet. Između onaj komplet. Ajde, da kažemo, stekla ga je izgledom, a onda glasom. Dobro, to je za mene jedan paket. Čekaj, to je apsolutno okej. Ona je jedan paket, ona je jedna predstavnica. I Madonna nije pevačica, ali ne znam kako. Ona se žena pojavila 2000... I neke godine, i bili su svi šokirani kako je sebi to dozvolila i kako se opustila i kako, Znači, izvinite, mi ako je neko zapadne u neku depresivnu epizodu pa se ugoji, mi ćemo njega da se šokiramo. Mi ne znamo da li je ona upala u depresivnu fazu zbog toga što je žena skoro dala prvi intervju posle ne znam ni ja kog dugog vremena i sada snima novi album i smršala je i nastavlja da mršavi jer ni ona sama ne želi da se takva vrati na javnu scenu. Sasvim ovo opravdano. A ona sa tim kilama u kazini za doček nove godine i ne da je pevala, nego je odprašila. Nije i bila baš tolika ni u kazinu. Bila. Nije. Dobro. To je već krenulo sve ka... Ja mislim da je prvo atak na nju krenuo, jeste bilo oko kilograma,
ali nije to toliko bilo ono, preterano dok nije bilo postavljen onaj klip koji je ona, ne znam, postavila na svom Instagramu. Povodom rođendana. Kada je mrtva pijana postavila taj klip. Tako da sve to je nekako eskaliralo nakon toga. To je eskaliralo nakon klipa. Imate vi pevači pravo da puknete ljudi, pa napiješ se, pa ugojiš se, ja ne pijem alkohol, pa onda ne mogu da ti odgovorim na to pitanje. Samo jednostavno, mislim da nekako svet i mi nemamo uopšte iste standarde i nemamo... Madonna je ružna kao ponoć bez mesta. Imamo jednu Adele koja izgleda kako izgleda. Ti si malo pomenula Monserrat Caballé. Ali sad da nekako uđemo u 21. vek. Imamo jednu Adele koja izgleda kako izgleda. Lako je reći za Madonu iz Srbije da je ružna ko mesec bez... Ko ponoć bez meseca. Ajde, kaži za neku našu da ti je ružna ko ponoć bez meseca. Pevačicu? Da, gde je Madonna? Meni su ružne, evo, ja ću ti iskreno reći, ne mogu, ajde, glupo će biti da navodim imena, zato što znam, nije glupo. Ne pa da mi napadne, pa je meni ne pa da napadne za počinje medijske ratove, ali mi ne možeš reći da je lepo ako je toliko napumpala usta, da ona više gornju usnu, znači ona zatvara gornjom usnom nozdrve i više ne može da diše, pritom što ta usta više ne može da zatvori, nego joj, pa čak i toj Severini, evo, pa mene će ime Severina. Toj Severini je gornja usna toliko više izobličena da je ovi posljednji delovi preklapaju donje delove, donji deo usne. Dobro. I ovaj, to više ne liči, ta usta više ne liči ne na usta, nego ja to u životu i da sam muškarac, ja bih poljubila to u životu, kamo li da mi priđe nekom drugom delu telu. Možeš da ljubiš, kažeš da možeš da grizeš da ne boli. Da nema osjećaja kad se urade ti silikoni u ustima. Ne znam, nema silikoni u ustima. Možeš da štipaš i da goriš i da grizeš i da kaže ništa. Ali hoću da kažem, sve što je preterano, sve što je preterano, ako se zategneš, ne znam, toliko da više izgledaš kao lik iz crtog filma. Ja samo hoću ti kažem da neko ko se bavi javnim poslom, naročito profesionalac u bilo kojoj, a pogotovo u akciji... Ne bi trebalo da pravi takve greške. Ne može, pa ne, nisu ni reč o greškama, nego ti moraš da se povuku, upravo to i uradila devojka. Povukla se, dok se dobro nije ponovo pozicionirala pred skok. Tako se to radi. Ona ima, o čemu govori prosto profesionalac, ona kaže imala sigurno nekakvu situaciju koju je dovela, nije palo s neba. Dakle, jedan veliki atak na nju, na njen organizam, biohemiju ili već na šta, koje ona je normalno morala se povuče, to je logično. I frizeri koji ne idu na seminare 4-5 godina, ne znam čemu se radi. Jednom 4 puta godišnje čoveč. Ja moram budem stalno u crvenom, da im šta to ima da kaže Englez, šta ima Amerikanac, šta ima da kaže Evropa. Da, svakom po. To je i u poljoprivredi. Navodnjavanje, herbicidi, i u poljoprivredi isto možeš da pratiš, učiš, to je profesionalizam, to je meni u redu. Sasvim u redu, jer nekako ona treba da donese tu emociju, da ja kažem to želim da kupim, to želim da posetim, želim da je gledam, želim da uživam, želim svim čulima da uživam. Ali uopšte ne moramo da imamo primjer Ane Nikolić, naprimjer možda gospodin Miki i Mili, koga poznam ali privatno, ne znaju, odnosno Mili zna, ali Tanja i Miki ne znaju da sam ja najbolji primjer toga. Ja sam neko koji je imao 30 kg više i takmičio se u Zvezdama Granda 3 godine i nije prolazio. Zbog debljine? Pa ne, zvanično nije bilo zbog debljine, ali sam imala, na primjer, baš komentare od te iste Jelene Krleuše koja me je nazivala svakakvim imenima. Od kafe kuvarice do ne znam kako mogu da se pojavim i da izađem tako na scenu i tako dalje. E onda se došlo... Ti najbolje znaš u stvari ovo o čemu mi sad govorimo. E, upravo o tome. Onda sam ja smršala 30 kg i posljednje sezone se pojavila ovako, mislim i sad sam mršavija nego tada, onda sam se pojavila gde ja sam izašla na scenu i izađem se, tad se podizao onaj pod, izašla sam i onda sam jedan trenutku ovako videla neke ljude koje sam videla ispred sebe koji su ovako radili. Za prepašćenje, da. Za prepašćenje. Ja nisam otvorila usta. Da. Znači da zapevam pesmu na takmičenju. Već uznali kako peveš. Ti je bilo krivo? Ti je bilo krivo? Ne. Pa ja godinama, bre, sušima, poljubim, ovako pevam, šta sad deš? Vidiš ne. To je onda ono što gospođa Tanja kaže. Tada dobijem opsesivno-kompulsivne poremećaje. Da ja treba da idem i se, piški mi se, stajem na vagu, odem da piškim, vratim se i vidim da sam 300 grama lakša i to je kao... Yes. Pa ako se ošišaš, da bit ćeš još 50. Jao, ljudi moji. Ako imam... Ali čekaj, ti si htjela da uspeš, izvini molim te. Ti si htjela da uspeš sa druge strane. Ispostavilo se da u tvom slučaju samo taj vizuelni identitet
bio u tom trenutku problematičan i ti si mogla i dalje da jedeš i da teraš i da govoriš svima, ja sam odlična pevačica. I da bude Adel. I da budeš Adel, ali jedna je Adel. Zato kažem, naše standardi i jedna opra, jedna opra, jedna ona. Pa jeste. Mislim, daj, molim te, nema mesta, nema mesta, kako se zove. Ali o tome ti pričam, zato svetske i naše standardi nisu isti. E, ajmo dalje, šta ti još govorila? Ali vi se trudite da hvatate svetske standarde. Mi smo... Ne, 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 ajde, molim te. Neće da me uzme sigurno ako mislio... ja budem i 30 kg debilja. Nemoj me zezati. Pa neće niko nikog uzeti pevačicu. Pa nemoj me zezati. Mi pa nemoj ti mene zezati. Pa treba da se promeni svest. Daj reci mi šta ti je govorila još Jelena osim kafe kuvarica? Pa govorila mi da sam ružno pače. Ružno pače. Govorila mi je da je prosto nedopustivo da iako... imam talenta kakav imam u glasu, da sam moćan vokal, da je nedopustivo da se pojavljujem, na primer, u takvom i takvom izdanju ili tako, na primer, nešto. Bilo je bilo to komentara za tri godine, mislim, nemoj više da se sveti. Da sliku Jelene Krlajuš. Molim vas da vidimo mi i Jelen, ok. Dakle, ona ti je rekla da si ružna pače. Dobro, ili imam još neku sliku? Šta vi kažete? Pa dobro, ona je neko koja... Ne, ne, evo, gledam tebe, gledam nju. Ne, izvini. Trudim se da budemo objektivna. Ne, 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 sad gledamo tebe, gledamo nju. Ona je tebi rekla da si kafe kuvarica i da ne smeš da se pojavljaš u takvom izdanju. Dobro. I evo još jedna fotografija, nećemo više, dosta je ovo. I jedna fotografija gde kaže ne smeš da se pojavljaš na takmičenjima, javnim nastupima u takvom izdanju. Pa, znaš kako, kasnije, nisam pustila da dovršim, kasnije kad sam ja smršala i uspela da postignem ono, prvo što sam ja htela, a onda ono što je zahtevalo i takmičenje publika i eventualno posao kojim bih se bavila, zato što sam se takmičila zbog tog posla, onda sam shvatila upravo ono o čemu je ona govorila, da naše podneblje i uopšte ono što se zahteva negde od nas, ajde, samo se sada fokusira na pevačici i na svoju karijeru, je sve zapravo bilo u pravu što je govorila. Pa to je najstrašnije. Jer je Jelena Krlajuša neko koga nikada u životu nisam videla, ne da je loše obučen, možda se meni ne sviđa što ona ovde nakači sebi pticu nasred ramena, ali ja nju nikada nisam videla i pomislila, Bože, Jelena, šta si to obukla, na šta ličiš, sestro slatka? Čekaj, da ti pitam. Uvek sam pomislila ovako. Okej, bravo, ne, super, ona ima te uslove i to je dobra ekipa ljudi, sigurno sve to u redu. Ali sad mi reci, šta treba da se menja, ti ili treba da se menja ta ideja u Srbiji lepih žena? Pre odgovora, izvinjam se, Sandra, šta ste završili, šta imate od škole? Sve što se pevanje... Fakulta dramskih umetnosti, srednju, nižu muzičku školu, Fakulta dramskih umetnosti i novinarstva. Eto, izvinite, znači, devojka koja peva ima dva fakultete završena, ali tako? Ne može, Tanja, u Srbiji ona ima 30 kila više. Prosto svaki Srbin, svaka Srpkinja će kaže, znaš onu debelu što peva, okej, što lepo peva, što strava peva, znaš onu debelu što strava peva? Pevačica ne ide uz intelekt i uz obrazovanje, ne? Žena kompletna, o čemu pričamo, žena od glave do pete, iznutra je spolja. Ne, ne, ali dobro, je li bitno sada da kada si došla po dobru frizuru, to bude, da li je to opcija jedan, jedan debeli, ćelavi tip masnih ruku s burekom ti nešto radi? Ili je to jedan simpatični, vedri, utrenirani, divni, energetski, potencijalan tip koji ti nudi neku finu modu, neki fini izgled, neku malu korektivnu stvarčicu, nasmijenu skaficu? Vi ste, ali vi ste u svetu mode. Ja sam u svetu psihijatrije, psihijatrije. Upravo ja o psihologiji pričam. Ko ne želi da bude privlačan? Mili, nije pitanje da ne želiš da budeš lep. Nego? Šta ako je neko rođen? Pitanje je da ti nije među prvih pet prioriteta. Tako. Samo to. Znači, ti ako ostvoriš prvih pet prioriteta... Da budeš srećan je prvi prioritet. Pa dodaj taj šesti mišam u poljubima ako ti ostane vremena, para, živaca, volje. Ali nemoj među prvih pet lepa, ružna, debela, mršava. Mislim da mi koji se bavimo javnim poslom i koji smo u javnom životu, pa makar i ove naše male zemlje Srbije, koja je veličine Piroške,
moramo jako da vodimo računa i kako ćemo izgledati i kako ćemo se ponašati i šta ćemo imati na sebi. Ja ne vezam računa. Najveći novinar, ne vodim računa i znaš i sam da imam koliko kilograma viška imam i da mi je kosa skupljena zato što nemam vremena da vodim računa. Ali tu su crne pantalonice, pa su visoke štiklice, pa si se lepo izdepilirala. Ma ne! Pa je lepa jedna košuljica tu, pa je to belo na crveno. Svesna si ti kad došla sam kao čuda i šargan, evo sad ćemo da idemo da šminke, da se prisvučemo ono u čemu sam došla. Samo da ti kažem što nije bitno. Čuda i šargana. Čuj me, ti kad stisneš dugme, ti kad stisneš dugme na kome piše seksi pil, ti potigneš u crveno, lepotice, vidi, ti si odmah seksi, jer si tako htela. Vidi, žene koje imaju ogromnu snagu u svom intelektu da povuku u tom pravcu, ti si jedna od tih. Postoje žene koje su drvo, koje to ne mogu da povuku. Tako. Ima i onih koji su zaista umorni, ja i dalje potenciram to da većina Srbije živi... A nema veze sa umorom. Što znači, ide na posao, vrati se... Nema veze sa umorom, ni sekunda jedna. Srbija ne živi u selu, sela su prazna. Ma nema veze sa umorom uopšte. Srbija živi u Beogradu. Za to evo ti. Sela su prazna, Srbija ne živi u selu. A onaj ko je tamo, njima, tim ženama, prvo skidam kapu. Ajde da vidimo još jednu fotografiju tih nedopustivih skandala, iako smo sa ratnih područja i tako dalje. A evo šta je nama skandal. Ajde da vidimo fotografije. Evo nam je živa Barbika. Žena koju sam ja lično videla bez šminke, videla sam je čak, aj kažem uslovno, bez garderobe. I prvi put u životu sam videla ženu čija je koža na nozi, ruci i licu ista. Znači, negovana potpuno isto. Ovo je ona u nekoj, ajde, blagoj žurbi. Videla sam je potpuno bez šminke. Videla sam je neočišljenu. Nataša Bekvalac. Sa olovkom umesto gumice. Ovo je scenski nastup. Ovde je pružila maksimum, ono što kad već pričate Lady Gaga, Madonna, ugledaj se na svet, evo kako ona izgleda kad se ugleda na svet, a imali smo priliku, ovo je fotografija da možda i najviše liči na sebe sa šminkom. Dakle, ali verujte mi, kad se skineš ta šminka, nećete se iznenaditi, nećete se šokirati. Rodila je dvoje dece, prošla kroz nekoliko loših brakova. Neko ima malu ekspanziju između bez šminke i sa šminkom, što je isto u redu. Neko ima veliku. Znaš, nekako, veruj mi da je kod žena... Jesi vidio, ja sam i vidjela privatno, živjela jedno vreme sa sestrom u blizini moje zgrade. Ako je niste vidjeli privatno, Nataša izgleda na ulici, kada je sa detetom ili sa sestom ili sama. Devojčurak, kao... Ne, izgleda, devojčurak je jedno, ona je devojčurak. Ja ću da upotrebim vaš rečnik, ovo nije moj stav, ona izgleda kao klošar. Njene pantalone su 4 broja veće, njena majica je isprena, njena kosa je zakačena nečim vrlo nepoznatim oblikom, ali ja vidim njeno telo, ja vidim njeno lice. A to je zato što ume da nosi to što je ono što ja potenciram sve vreme da je stav tu jako važan. I Nataša Bekvalac je to pričala u više navrata, da se ona upravo privatno uopšte ne sređuje, da privatno voli da bude ležerno obučena, da voli da nosi pamuk, da vam tamo, ali Nataša Bekvalac je fatalna žena. Da, ona je jedna u milion. Nataša Bekvalac je fatalna žena. Nataša je prošla, Nataša je zaljubljive prirode i sklona je tome da bira pogrešne momke. Fatalna žena. Uvek je birala momke u koje se zaljubljivala, koji nisu lepi, uslovno rečeno uspešni ili neuspešni. Verujem, i koliko uspešni, toliko neuspešni. Zaljubljivala se u osobu i udavala se iz ljubavi. Znači, njeni muževi i ljudi sa kojima ona ima decu, to nije zbog para, Nataša ima puno para i čim imaš više para od muža, dalje neću da pričam. Nije bitno sa kim se zabavljala, zabavljala se sa kim je tela, to je njena stvar, pričamo samo ono što je zvanično. I prošla kroz traumatične periode, saobraćajne nesreće, nege čoveka za koga se, koju komi predugo, pokazala se tamo kao volonter drugih pacijenata, ona očisti opere svog muža. Onda ide čisti pere druge pacijente i pomaže sestrama, spava na pragu, gaji dete, radi jednako težak posao, ponove se te nesrećne priče. Fatalna žena. I nijednom, čak ni zarozana, očajna, ona, ne samo ta njena fizička simetrija, kako ste vi to nazvali, ima simetriju stvarno svake čast, ona zrači. I meni je došla jedna žena, ne znam, da odem u Novi Sad da je zagrli. Evo ovako, mi nešto u emisiji pričamo uglavnom o ovim estradnim
ličnostima, glumica, pevačicama i tako dalje. Ja pričam o prostom narodu i šta je za nekoga lepo. To se i nama dešava. Za veliku većinu muškaraca lepo je upravo ovo što Miki govori, neko ko je veseo, neko ko je nasmijan i lepa žena je zadovoljna žena. Ako mi pitate za porodičnu terapiju, postoje jasno pravila kako se parovi biraju, kako se ko uklapa, a po strukturama ličnosti. Znači, donja struktura, depresivnija osoba će birati ovu u plusu, hipomaničniju, da bi se pravio. Jer ako su oba partnera depresivnije strukture, vući će se zajedno u depresiju, pa će vjerojatno posle dve nedelje ne kupati se 5 dana. Ili ako su dve u plusu, onda također ne valja. Če se kupati 3 puta? Do 5. E sad, šta je simpatično? Ako nas pitate šta je za nekoga lepota, to je, u zavisnosti od godina, mi koji smo prešli 40-45, nama je lepota kad je neko dobar čovek tu da pomogne materijalno, a mladi ljudi, tako je, sigurnost, vrednoća, a ono što je bitno je, da sad pričamo o mladim ljudima, šta je lepo, meni je recimo uvek kao devojci bilo lepo, Žarko Laušević sa onim, meni su lepe neke marke, fleke i pege, jer ako si ti imao ožiljak, znači ti si se negde nešto tukao, negde nešto bolelo, a ti si to prevazišao, imaš kapacitet za promenu. Tako da je meni na muškarcu najseksi i najlepše nešto disfigured, neki ožiljak. Dobro, na sve to ožiljci su priče. Jeste, to su kao. Ima o čemu da priče. To je meni kao Tanji Božić lepa. Šta je svakome? Znate, mi kao narod preterujemo o toj lepoti, o tom reperu idealnog i onda mnogo više ima psihijatrijskih oboljenja nego ja govorim o klinici Beograd, radim u klinici i London. Tamo apsolutno se time ne bave, da li imam celu, jer neće se mlatiti o klagijama, sešće u parku, u prirodu i popiti pivce i uživati sa svojim društvom. Meni to zdravije nego da se o klagijama mlati. Biti srećan, to je najvažnije. Biti srećan, to je ključno. Ja u mom životu trudim se da moj život dobije smisao, tako što jednostavno podstičem, insistiram na sobstvenoj sreći da bi se ona zapravo i desila. Jer ti ako ne radiš u jednom lancu zahvalnost koja proizvodi ljubav, ljubav koja bude delegirana, ja sam srećan zbog toga što sam delegirao, mene apsolutno ne dotiče da li mi je neko ljubav uzvratio. To je nebitno za mene, apsolutno nebitno. Dobro, da. A zato što imamo godina, ja verovatno 40 plus, da imamo 25. Da, ja imam 50 plus. E pa to, da imamo 25. Niki kideš. Znate, u 25 hodaju te konjske glave i ovi momci koji reper imaju pare ili nemaju pare, sam u pravu, ovi koji imaju pare mogu da kupe taj objekat. Konjsku glavu. Konjsku glavu. A evo, vidiš kako je to sad super, opet moram da te, sad kada je... Rekao da ima 50 plus, rekla si mu da kida. Pa kide, bre. I izgledom i linijom. Pa kide, kide, onog momenta kada je rekao, ma ne sanima, bre, ništa osim vedrine. Tako je. Kide, ne, šta da ga kide? Da ga ne zanima baš ništa osim vedrine, ne bi vodio računa o sebi, ne bi... Ma u drugome! Pa u drugome, ali onda bi privukao vedrinu i svako od nas da bi privukao nešto vedro mora da vodi računa o sebi. Znači, ne možemo mi toliko da deplasiramo tu priču o izgledu, o lepoti, o nekom stavu, nečemu, sve je važno. Zaista je sve važno. Naravno je važno. Još jednu sliku. I te kako je važno. Sandra, tebe smo preskočili, nemaš primjerni, jel? Ne, imam različite stavove. Pa udriš. Odlično, bravo. I dalje se ne slažem sa Mikijem, mislim čovek je ponositi zaista da, izvinjavam se, bubica mi pada. Tako ste se lepo obradili, kako ste si videli na početku emisije. Dajde vratimo. Ne, nego zaista, misli će čovjek da imam nešto protiv njega, ali zaista ne smatram... On pljune u kolumni, Sandra, ne buci ga za jeće. Za mene, za mene. Ne pričamo o Miliju, pričamo o Mikiju. A, o Mikiju. Milije, ne smijem da diram, pusti sada ofar. Nego što sam htjela da kažem, čovjek će zaista pomisliti da imam nešto protiv njega. Samo jednostavno, ja sam mnogo mlađa, ne mislim ništa uvredljivo. Pa kao čerka moja, da. Za vaše godine, znači svaka čast, svaka čast. Naravno. Jednostavno, zaista mislim da ne mogu da emitujem vedrinu kad je ne osjećam. Mogu da je odglumim, ali džaba mi gluma, mislim. Džaba mi onda lažem sam sebe. Ne, vidi, imam ja ovde, imam način. Sreća, pivo u baru. Bićemo svi sreći, uhvatit ćemo se. Pivo u baru. To je ona kao bubom. Sad ću ti objasniti. Ti si došla
kod mene kući i ja sam ti iznenadio se kad si došla. I sad imam opcije, jedan pogled na to kako si ti primila moje gostoprimstvo. Ja sam isekao pršut za tebe, izvadio masline, malo sira odlomio i otvorio vino i dao ti vino da popiješ. Gledaj sad, ti možeš da kažeš na sljedeći način. Kreten, jedan, bre, neki rukama, bre, prljavim, baci neke masline na stot budala, izvadi, sipo mi, ja žedna, ko luko ker, on mi sipo neka dva prsta, bre, ni čašu nije napunio. A možda kažeš, kakav frajer otvori vino za mene, matori, izvadi masline, čude, našu onaj sir. Alo, postavlja se samo pitanje, da li ćeš stisnuti to ili ovo dugme? Da li ćeš hteti da budeš srećna s pogledom na sreću? I, sreća je izbor. To je struktura ličnosti. Pivo u parku, da. Pivo u parku. Sreća je izbor. Ti ćeš biti ta. Vrlo sreznuti izvor sreće, veruj mi. Ne, ti ćeš biti ta. Vidi, ti kada ovo budeš gledala i budeš shvatila da ako je kišni dan, to nije ništa odvratno. Ti imaš samo malo godina, ne shvataš da je taj dan divan tvoj lično dan. Da, možda pročitam ovo što mi stoji 5 dana. Tvoj lično dan, jer on ne može, neće se vratiti. To je taj. Uopšte neću da persiram. Apsolutno te razumem. To je ključ, bravo, onda si na pravom putu. Ja tebe razumem o čemu ti govoriš, samo jednostavno i naravno da ću uvek se truditi da stisnem to dugme gde ću... Pobeđuješ! Wow, to je divota! Mada bi ja na to rekla, bože, ovaj Miki, što ću vam masno da meni pljeskavicu. Naravno, ali... Naravno da ću ponudim što sam imao. Stisnem dugme koje će biti pozitivno. Mene mama voli da zove pesimista. Ja mislim da sam realna. Da, ali realnost je ubila ljude. Nije, malo si crna. Pesimista misli da je realna. Malo si crna. Imam malo toga crnog u sebi. Ajmo malo po muškarcima. Ajmo da, ima neko muško ovdje da se, ne kažem, opljune, ali evo prokomentariš. Ma vidi ga njeg, vidi ti te godine, te... Zdravko Čolić, bre, kako nisi, bre, stante žene stigla Zdravko Čolić. Ko ikad imao priliku da sa njim bilo šta, to je vedrina iz muškog ugla. Stani, da vidim, ništa mi, nešto mi nije ovde vedr, nešto mi je ovde sve... A nije, ali to je on, ljudi. Ja mogu nešto za Zdravko. Čekaj, sad ćem. E, ovde se već vidi da je radio nešto. Vidite te jagodice, vidite to, ajde, čelo moje nagorno. Ma nebitno da li je radio, to je potpuno nebitno. A, pa možda i jeste. Kakve veze ima i da je radio, i da je ofarbana kosa. Moram da kažem za Zdravka Čolića, 2002. godina, avion... Tako, i on tvoj pacijent, ništa ne priču. Avion London, Beograd, ja imam bebu moju u rukama i čekam da sedne u ekonomskoj klasi taj putnik, nailazi Zdravko Čolić. Lože! Perfektno obučen, farmerke, stil, ne razumem se, u modu desetka, čist, divan, sede do mene. Ja delirijom. U tom momentu sedim ja sa detetom, on u srednjem sedištu i gospođa engleskinja. Znači ja sad ne znam kako da mu tražim autogram pa da započnem priču. Daš dete engleskinja. U tom momentu ja kažem upravo to. Da li biste mi pričuvali dete, tad nemam telefon sa kamerom 2002. On je jedno najspontajnije, najnormalnije stvorenje koje je sa mnom karizmatično. On je moj idol iz mladosti. Pali se ceo život na njega. Šta si htjela? I ona, i majka, i baba. I svi. Šta si htjela? Zašto da privučeš pažnju? Taj let traje koliko? Ne da privučem pažnju, da uopšte on udostoji mene da mi popričamo. I mi smo krenuli očekujući da će on biti toliko nadobudan. On je pričao najnormalnije kao svako normalan. U tom momentu se u konverzaciju uključuje ta engleskinja, to je bio neki novembar mesec i ona ide u Crnu Goru i kaže, ja ću se sad kupati. Mi je pogledamo, valjda zamislila da ide na Karibe i ja i Zdravko počnemo da objašnjamo da ne, da je u Crnoj Gori u novembru hladno. U tom momentu ja ne izdržavam i kažem, ja od Zdravka, mogu da vas slikam da imam fotku za uspomenu, fotoaparat. Mi on kaže, da, naravno. U tom momentu, gospođa, znači on je bio obučen, čist, harizmatičan, ta gospođa engleskinja kaže, kako ste vi Srbi divni ljudi, vi su tako upoznati i slikate. Ja kažem, ne. Ja kažem, gospođo, ovo je najveća pop zvezda ikada. A ona se okrene, pogleda Zdravka, evo prilikom ako izgleda, pozdravljam ga i kaže, a zašto onda se ne vozi biznis klasom?
kao otprilike, i onda ja da ne bi objašnjavala jel priču o tome, znači moje viđenje njega je zaista... Ma daj bre. Pa ti ćeš da ceniš da li je neko zvezda i ne po tome da li sedi u ekonomskoj klasi. Ne, ja ću da cenim da li je neko zvezda po tome šta je sve uradio u svojoj karijeri, ako već pričamo o show biznisu. Pa nećeš da osporiš nekoj turskoj ili bugarskoj zvezdi, pa kako on možda bude zvezda vidi ga sedi u ekonomskoj. Neću osporiti da Zdravko Čolić nije zvezda zato što sedi u ekonomskoj klasi, ali okej mi je, apsolutno, ako se vozi biznis klasom, ja to razumem. Naravno, ali nećeš da kažeš... Da se vozio biznis klasom, ne bi držao Tanjino dete, ne bi se sliko, ne bi ovaj... I zauvek imam te divne fotke. I ne bi morao da priča ako mu možda nije bilo do priče. Tako je, tako. Znaš? Tako je. Dobro. Miki? Kako ti, recimo, gledaš sada, ti radiš na nacionalnoj frekvenciji, jel tako? Da, idem 15-icom na posao. I super, i verujem ti da ideš 15-icom na posao. Mi veruješ da ispratiš. I ja to cenim jako, ali jel dozvoljavaš da ti priđe neko ko te gleda? Apsolutno svako. I kako to ti prihvataš? Jer te to smara, jer to voliš. Jer ti je lepo kad ti neko priđe i kad ti kaže gledao sam vas juče, divno ste gledali, bili ste pametni. Šta ti kažu? Pusti me da kažu, si ljut na meni. Meni prilaze ljudi sa problemima. Odlično. Odlično. Pa odlično. Pa znači da u tebe imaju poverenja. Znači da ćeš da rešiš njihov problem. Znači da te gleda. Znači da si mu pristupačna. 90% njih prilaze da mi kaže da ima neki problem ili da mi otvori neku temu opet kroz neki problem. A zato nije divno? Pa meni jeste. Izvori informacije najbolji na svetu. S obzirom na to kojim se poslom bavimo, nama su ti ljudi potrebni. Tako da, što da ne? Jel stavljaš naočare da kad šetaš ulicu, misli se uzvezdila? Mislim, najozbiljnije te pita. U 15-ici, pa kad dođe kontrola, ovoliki su mi cvikeri. Ja sam dobila 2 puta besplatni šiš ćevap od prodavačice tamo koja je rekla, gospodje, uvek vas pratim, divni ste, i dobila sam besplatni šiš ćevap ovde u Dolini Glad. A gde vas prati? Gledala me par puta kao lažno. Ovde u ovim emisijama. Gde taj šiš ćevap? Gde taj šiš ćevap? Dolina, Dolina Glad. Da ide i ona. Tu blizu. Da ide i ona. A nije nešto, mi će mi dati džabu. A nije rekao, prepoznala sam vas po noktima. Ja kažem, te divne ruke. Ja kažem, izvinite, a nešto pametno što sam rekla, pa uglavnom ruke. Pa eto, estetika. Tako da. Ćevap je ćevap. Dakle, stigli smo do Zdravka Čolića. Znam za Mikija šta će reći to, pa ću pitati Sandru. Dakle, kad se stane pri te veličine, a svaka struka ima svoju veličinu, pre svega kod nas ima dosta naučnika koji prosto ti dođe, ne ulaziš u to kad vidiš ko je živeo pre nas i tako dalje. Je li imaš ti ideju, pa dobro, može i meni da se desi ili ne može? Može, jel? Šta? Misliš da postanem takva veličina ili da upoznam tako nekog? Ne, da postaneš bilo koja veličina, a da ostaneš normalna. Da, da, apsolutno da. Ja čvrsto stojem na svojim nogama i od uvek sam stajala. Ja mislim da se normalno... Čvrsto stojem na svojim nogama i od uvek sam stajala. E, ali to nije sve oko tebe. Kogod dođe ovde kaže stojim na svojim nogama, ja sam normalna i ne znam. Ali ja sam imala slavnog oca, pokojnog, nažalost, i ja sam... Ajde reci ljudima ko ti je bio otac. Nino. Dobro. Nino Režić. Imala sam slavnog oca i odrastala sam uz sav taj glamur, sve te novine, žutu štampu, medije. Odrastala ne uz da sam bila prisutna, slikana i ostalo, ali bilo je u kući, bilo je iz prve ruke, bilo je ono, tako da svi moji drugovi, drugarice, prijatelji znali su ko je moj otac, mislili su da ja imam, ne znam, ono, Michael Jackson fazon, da živim tim stilom života. Naravno, kad su shvatili da, mislim, više živim od svoje plate nego od tati, deta, mada to je neka druga tema. I zaista sam sve to preživjela. Ja sam upoznala, na primjer, evo sada jedno ime koje mi je prvo pada, upoznala sam Stoju kad još nije bilo ni Bele Ciganke, ni Čiki Čiki, a kamoli sada sve ovo što je, na primjer, jedna institucija kao Stoje. Ali evo što se tebe razlikuje. Meni to što sada pričaš i ne znači mi nešto. Šta ti je meni? Znam, za tvojih tweetova. Čim okrenu leđe, on se nešto smije. Stoja institucija.
Ja bih voljela da... Što stoje, nije institucija? Pa dobro. Ajde, nećemo o stoji, nemamo sliku. Ne, ovo... Samo komentarišemo one koji nemamo sliku, koji čiji imamo sliku. Čiju sliku imamo? Čvrsto stoje na svojim nogama i već sam u show biznisu, da tako kažem, ne dugo. Hoćeš ja da ti kažem šta tebe razlikuje? Sigurno sam da vidim bolje nego ti. Ja sam bila ljuta, što se stvarno redko dešava, to mogu posvedoči ljudi sa kojima radim, s kojima sam duže nego s porodicom. I hoćeš da ustaneš i da pokažeš, gledala si me, ja sam sela ovde, šišti iz mene para, treba da počne emisija i ti ulaziš, vidi zaraza se, dete, nema je nigde. Ajde, ajde pokaži šta si uradila kad si ušla unutra. Miki mi je rekao, baš je seksi kad si besna, ti si rekla to je zdravo, ti me nisi ni fermu dva pusta. Mene je sve zdravo, da pa njemu neko... Da, ja sam bio pozorni proći. Ajde da vidimo što je Sandra uradila. Ja sam, ti si sedela tu. Jesam. Ona je sedela ovako, nije ni obula ove cipele, ovako je sedela. I? Ja sam prišla tebi, i sada da ne bih okretala leđa kameri. Ja sam pevala novu pesmu. Ne, nemoj peva, uradi sve isto, kao pre emisije. Uradi, i ja sam uradila ovako. I ti si se nasmejala, tako. A šta si pevala? Češ da pevaš to što si pevala? Ajde, čekaj da čuješ ovo sad. Evo sunca nekom sija, evo tebe ko zna čija, evo svega čega nemam, a šta imam, a šta imam. I onda sam se ovako nadvila nad njom, I tebi je bilo bolje. Pa kako ti ne bude bolje? Zato što je Bog stvorio pevačicu. Jeste. Pa jesi video sada? Tebi nije bolje. Tebi nije bolje. Ba ja sam mora... Kraj emisije moram nešto sa Milijem da pričam. Evo ovako. Jedite medelu, obavezno. Zato što je naši ljudi prave od naših namirnica i od naših voća. Ali pre toga, pola sata, pre toga obavezno popiti herba fast. Onda... I onda sesti u partiju. Onda jedi štrudle. Prvo herba fast, sačekaš pola sata, pustiš mašinu, što već imaš da radiš, onda udarite po štrudlama. Hvala vam puno ljudi na ovom razgovoru, mnogo ste meni prijeli, pa se nadam i gledalcima. Baš ste mi prijeli. Za kraj ove emisije, Sandrin, ti i ja ćemo početi. Hvala svima, dosta sam naučio od vas danas. Idemo na spot najnoviji, onda prelazimo, onda ostanite uz Happy televiziju, zato što posle spota, osim odjevne špice, ide jedna doza realnosti. Slađana Letičić, Telemaster, mi se vidimo sutra.